Poštovani gledalci, dobrodošli u Informer podcast, dugo najavljivana ekskluziva. Došao nam je u goste čovjek koji je rođen 1957. godine u Aranđelovcu, čovjek koji je završio fakultet za fizičku kulturu, čovjek koji baš i nije volio policiju, čak ga je policija u par navrata i privodila. Gospodin general Goran Radosavljević Guri. Generale, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Generale, bogata vam je istorija. Radili ste u posebnoj jedinici policije, na kraju ste bili prvi čovjek žandarmerije. Ko je u stvari Goran Radosavljević Guri? Pa ne znam, ja sebe smatram jednim običnim čovjekom koji je završio gimnaziju u Aranđelovcu, posle toga fakultet. U to vreme su bile zabranjene četničke pesme, kako su ih onda zvali, a znate mi, gimnazijalci, sve što je zabranjeno, sve što je zabranjeno voće, to je najslađe. Voleli smo to da pevamo, pa nas i onda policija sve onako odvede nas kao, pa vi pevate četničke pesme. Ono. Tako da u principu, ne da nisam voleo policiju, ali jednostavno nisam nikad razmišljao da ću da radim u policiji. Ali život je čudo. Otkud vi u policiji uopšte? Pa ja sam završio fakultet i specijalnost mi je bila borilački sportovi. Mm-hmm. Bavio sam se judom tada aktivno i sa drugarima koji su tada radili u policiji, dosta njih je pokojno, ali su bili vrhunski judisti. Radovan Stojičić Bađa, Stanko Lopatić, Vlaja, naravno tu je bio i Slavko Badov, i znači vrhunski svetski sportisti da. Koji su učestvovali i na evropskim i na svetskim prvenstvima, na olimpijadama. I onda su oni rekli da treba da dođem da vodim specijalnu fizičku obuku u policiji. I eto, tako je taj put krenuo od toga da sam se bavio specijalnom fizičkom obukom. Došli su ratovi 90-ih, više nije bilo potrebe za specijalnom fizičkom obukom. Tada sam prešao, postavili su me u stvari za šefa odseka za posebne jedinice policije, počeli se bavimo obukama i eto, to da, je početak. Tako je, to je neki put. Da. Guri nadimak, otkud taj nadimak i šta znači taj nadimak uopšte? Pa guri na albanskom znači kamen. Uh-huh. Ali znate, na Kosovu svim tim topografskim kartama postoji mnogo naziva svakog nekog brda gde kamenjar piše guri, ne znam, gad, guri, ovo, guri. I mi smo se na tu temu šalili, eto, tako je. Tamo ste dobili faktički ovaj nadimak. Da. Kada ste prvi put kročili na prostor Kosova i Metohije? Pa, mislim, što se tiče rata, znači, 98. 5. januara smo imali jedan sastanak i već su krenuli ti ozbiljni napadi. Naravno, napada je bilo i pre toga, 90-ajac, neko je bio saobraćajac, neko je bio inspektor, neko je bio vođa sektora, neko redovne poslove policije. I ako dođe do neke krize, onda se ti ljudi koji su određeni kao da budu posebne jedinice policije, skupe u odrede, bili su formirani po odredima, bilo je 7 odreda, ne znam, Niš, Kraljevo, Novi Sad, Beograd je imao 2 odreda, Priština je imala brigadu, zato što je cela teritorija, pokrivali su celu teritoriju Kosova i Metohije. Tako da kažem, to je bilo vrlo teško i obučiti i opremiti u tom momentu posebne jedinice policije. Da, pogotovo u tim godinama kada je već rat uveliko... Da, 90-ih početkom krize već su posebne jedinice policije angažovane na zaštiti granice prema bivšim republikama, gdje su imali oružane sukobe i tako dalje. Da, što znači da vi niste bili uključeni direktno u ratove u Bosni i u Hrvatskoj, ali tako li ste bili... Mi smo bili uključeni u, kako je tada u rešenju pisalo, obezbeđivanje granice prema bivšim republikama Jugoslavije. Koliko je teško bilo obučiti u tom trenutku policajca, obično, ja to kažem, neko je radio kao inspektor, neko nešto drugo, nešto ovako, za te varene stvari, odnosno na rat? Pa bilo je teško, naravno, jer ja često kada pričam sa svojim kolegama iz vojske, ja kažem, ljudi, vi od prvog dana, ja sam služio vojsku, vi od prvog dana se obučavate za rat. Da. Formacijski, naoružanjem i svim ostalim, bacanjem bombe, i tako dalje. Policajac nikad nije bacio bombu. Da. Nije znao kako to izgleda. Mi smo sve to morali da radimo i to je bila jedna ubrzana i užurbana obuka, jer su već sukobi
uveliko trajali. Da. Pretpostavljam da je bilo kao u svakom takom ratu i varnim stvarima da neko i nije htio da pristane na to. Da je neko odustao od toga. Jeste, je. Bilo je ljudi koji su rekli da oni nisu za rat i mnogi su od tada napustili neki su od tada napustili policiju, nije to bio veliki broj, ali ih je bilo. Jer jednostavno, znate šta, nije svaki čovjek za te stvari. Za rat. Mislim, nije mentalno i fizički spreman za rat. Znate, policajac koji, ili bilo koji čovjek, ne policajac, ne znam, ima 90-100 kila, mislim, ne može da trči po brdima i po potocima i po šumama. Drugo, i u glavi mora da raščisti. Da. Rat je zanimanje. To je profesija. Znači, vi morate da budete mentalno i fizički spremni da će neko na vas da puca i da ćete vi da pucate na nekog. Da će nekome, da ne znam, bude otkinuta noga ili ruka ako naleti na protivtenkovsku minu, vi to morate da zbrinete, da iznesete. Znači, to su teške stvari u ratu. Da. I naravno, nisu svi svi rođeni za to. Kao što nisu svi rođeni ni da budu hirurzi, ni inženjeri, ni astronauti, ni piloti, tako ni su svi stvoreni da budu ratnici. Da idu u rat. Koliko je vama konkretno bilo teško, eto, opet u tvoje porodice odvojiti se, iako ste u tome dugo godina i pre toga, ali koliko je bilo teško otići na Kosovo i ostaviti možda porodicu, a da ne znate da li ćete se vratiti svoj. Pa znate, to je samo morate u glavi da raščistite da je to vaš posao. Da je to vaš posao i da vi primate platu za to što radite. I jednostavno, ako niste spremni na to, date otkaz i odete. Da. Znači, ali svi smo mi položili zakletvu da ćemo da branimo svoju državu, makar i život dali za nju, što u vojsci, što i kasnije. Jednostavno, to je bio naš zadatak. Tako da smo mi, tako smo se i ponašali. Da. Kada ste otišli tamo, koliko ste informacija imali o tome kakvu pretnju imate sa druge strane? Kad to kažem, mislim o teroristima UČK ili OVK, kako god. Koliko ste imali informacije o tome koliko su brojni, koliko su opremljeni, obučavani? Pa mislim da budem, informacije su bile različite. Od tačnih informacija do nekih informacija koje su trebale da posluže da bi se ta služba koja je bila zadužena za to prikazala da to nije nešto strašno. Ja se sjećam 5. januara kada smo razgovarali o tome, pominjala se ta neka grupa kao Jašarijeva koja ima 30 ljudi na Kosovu, a nama je naređeno da pošaljemo posebne jedinice od 7000 ljudi dole. Tako da su bilo je razno razne informacije. Međutim, zahvaljujući kolegama, policajcima sa kojima sam se ja i znao i koji su prošli obuke, sarađivao, oni su nam poslali tačne informacije. Mi smo znali da su dole već iskopani rovovi uveliko, da se teroristi kreću naoružani. Čak su i snimci neki postojali u to vreme. Operativna saznanja resora državne bezbednosti s kojim smo usko sarađivali su isto ukazivala na to da postoje naoružane te bande širom teritorije Kosova. Na kraju krajeva, zato su angažovane posebne jedinice policije i napravljen je štab u Prištini, policijski štab, vojska je imala svoj. Tako da su tada resor državne bezbednosti, koji je pripadao isto tada Ministarstvu unutrašnjih poslova, i javna bezbednost odlično sarađivali, usko i odlično sarađivali, i zahvaljujući toj saradnji smo imali uspehe. Da. Najveći teret po svim procenama i o tome što su ljudi pričali je iznala policija, odnosno ta posebna jedinica policije. Ili, da budemo konkretni, grupa u sklopu grupe, OPG grupa, tako. Posebne jedinice. Vojska se tek kasnije uključila, tako? Da, 98. najveći udar je u stvari imala policija. Jer mi smo bili svakodnevno na otvorenom. Mi smo bili svakodnevno na ulicama. Vojska je bila u kasarnama. Da. I teroristi nisu mogli da napadnu kasarnu. Da. Ali su napadali svakodnevno patrole, otimali su ljude na putevima, ubijali. I naročito su napadali ljude koji su pripadali državnim organima. Ne znam, šumare, poštare. Bilo koliko radi državni posao, tako faktički. Tako je, jer je to faktički bio napad na državu. Da. Ne na civila. Naravno, otimali su i civile, čak i Albance su otimali i ubijali one koji nisu
hteli da se priključe toj njihovoj navodno opozijačkoj vojsci Kosova i Metohije. Da, na osnovu priče i eto našeg razgovora, a i onih stvari koje ja znam, pucalo se na policiju svaki dan popodne i znalo se ako ide policijski auto ili auto koje je u civilne svrhe, pucalo se sa svih strana, iz kuća, iz brda, iz šume, ali tako? Pa da, veliki deo teritorije Kosova i Metohije nije bio naseljen srpskim stanovništvom. I mi iz tih krajeva nismo mogli da imamo najpreciznije informacije. Naravno, te informacije je uglavnom uglavnom je obrađivala služba državne bezbednosti. I naravno, oni su imali i svoje informatore što se tiče Albanaca i na osnovu toga smo mogli da povežemo neke kockice. Ali pazite vi, recimo, kad krenete putem od Prištine prema Peći, jedan dobar deo teritorije, nemate nijedno srpsko selo, niti naselje. Nije bilo Srba, faktički. Nije bilo Srba, nije bilo srpskih kuća. I na tim putevima su oni postavljali zasede. Postave zasedu, pucaju, ako nekoga ubiju, ubiju, ako ne ubiju, posle toga se povuku u šume, gde mi nismo mogli u tom momentu da ih stignemo. Tako da, kažem, bilo je vrlo, vrlo teško u tom momentu raditi. Da, sa tim podacima koje ste imali. Da. Jedna od bitnih akcija, spomenuli ste Adema Jašarija, jeste ta antiteroristička akcija protiv posebne jedinice policije i SAJ-a, ako se ne varam. Ne, tako? Tu akciju su radili SAJ i jedinica za specijalne operacije resora državne bezbednosti. Yes, so. Odred posebnih jedinica policije je bio u širem obezbeđenju. Aha, drugi obruč, ako možemo. Da, tako je. U širem obezbeđenju da bi sprečili dolazak ostalih terorista da im ne pomognu. Ali konkretnu akciju su radili jedinica specijalne operacije i SAJ. Da. I tada su poginula dvojica momaka, jedan iz SAJ-a, jedan iz ISO-a. Vi ste bili uključeni u tu akciju? Da, ja sam bio ispred štaba zadužen za tu akciju i vodio sam tu ekipu posebnih jedinica policije. Da, pričalo se, odnosno i pisalo se, negde sam mogu pročitati da je Adem Jašari mogao biti ubijen i ranije, da je bio na nišanu, ali iz nekog razloga nije. Da li su poznati razlozi zbog kojih nije ili... Pa ja ne znam, mislim, ne mogu da uđem u te razloge, jer nam niko konkretno nije rekao. Mi smo već pripremili bili akciju, možda ja mislim jedno 20-ak ili mjesec dana pre toga, jedinicom specijalne operacije i sa SAJ-em, gde smo trebali da se desantiramo helikopterima i da uradimo. Međutim, došlo je tu verovatno do nekih komplikacija, da li je on osetio, da li je provaljena akcija i tako dalje, pa se povukao, od te akcije se odustalo i onda je naravno urađena tada, kada je urađena od početku marta. Da, a kako je uopšte izgledala ta akcija, odnosno ubistvo? To je dosta bilo civila u kući koje je on koristio kao živi štit. Tako je, to je jedna mahala iza Srbice, Donje prekaze. Gornje prekaze ima jedna dolina, pa se izađe gore prema brdima. I to je ogromna, velika jedna familija, bila jedna velika porodica, gde su bili i njegovi stričevi, i otac, i sve te žene koje su bile tu sa decom. Mi smo znali da je on odgovoran za mnoga zlodela, između ostalog i nad albanskim stanovništvom, silovanja, ubistva i tako dalje. I na štabu je doneta odluka da se pokuša da se oni privedu pravdi. Međutim, oni su pružili otpor. Već su imali iskopane zemunice, bunkere, napravljene... Oni? Da. Kaston? U okviru tog... Pazite, to je ogromno jedno dvorište gde su bile te kuće, štale, znači objekti i tako dalje. I oni su tu organizovali odbranu. Policija ih je pokušala da ih pozove nekoliko puta i megafonom i bilo kako da se predaju, da ne dođe do žrtava. Oni su na svaki taj poziv odgovarali. Vatrom su odgovarali. Onda smo ih pokušali da ih ubedimo da puste žene, decu. Ni to nisu hteli jer su mislili da ćemo mi odustati. Ali ne može policija da odustane. Ako uđe u akciju
I sad teroristi neće da se predaju. Pa ne može policija da se okrene i da kaže e, puj pike ne važi, idemo mi kući i oni neka ostanu tu. Naravno, bilo je tih civilnih žrtava. On je bio jedan zlotvor koji je bio srpskog porekla. U njegovoj kući smo na uviđaju čak našli i gusle. Gusle. Negde u podsvesti je on znao koje je poreklo imao. Međutim, znate, ta izreka poturica je gori od turčina, to se kod njega pokazalo kao najočigledniji primer. On je žrtvovao sve. Žrtvovao je žene, decu, čak i on ubio svog nećaka. A ćerka je uspela da pobegne, jer su deca bila zaplašena od tih eksplozija, istraumirana. I njih dvoje su počeli da beže. Nisu ni oni znali gde beže. I krenuli su prema nama, on je pucao u tog svog nećega, a ćerka je uspjela da pobegne i mi smo je prihvatili. Aha. Mi smo je prihvatili, odvezli u sanitet i kod lekara i ona je nepovređena bila, ali naravno ona je živa i zdrava i dan danas. Da. Dakle, on je ubio svog bratanca da. Time što nije hteo da se preda. Znači, ko je on uopšte bio? Običan razbojnik, običan terorista? Razbojnik koji je silovao i albanske žene i srpske i znači čovjek koji je kriminalac, ubica, mislim, sve najgore može se oni su naplaćivali putarine i maltretirali ma ljude. Svašta su oni radili, znači, Albanci su slavili. Kad smo posle ušli u to selo, dole ima jedna mahala koja se zvala Gecaj. Albanci koje smo mi sreli tu, oni su, kad smo rekli da je on likvidiran, oni su rekli, oh, hvala Bogu, malte ne, samo kad ste nam ga skinuli sa vrata. Spasli ste ih. Da li je to bio jedini kontakt gde ste imali, da kažemo, taj, ako je to uopšte bio kontakt, ako možemo tako nazvati kontakt sa Ademom Jašarijom? Pa ne, mi nismo imali fizički kontakt. Ne mislim nego ovako u akciji, znači to je jedina gde ste imali, da kažemo, neposredan kontakt. Da, to je bila akcija, kažem, i te dve jedinice su bili nosioci te akcije i naravno kada se to završilo, one su otišle, posebne jedinice su posle toga preuzele, došle su uviđajne ekipe, došao je istražni sudija, uradili su uviđaj, nažalost bilo je dosta civilnih žrtava, bilo je i žena i dece koji su izginuli, ali na kraju krajeva on ih je žrtvovao. Da. On ih je žrtvovao. Da, koristio kao živi štit. Da. To pričamo o 98. godini. Da. U toj 98. godini u tim akcijama bila akcija i Klečka, Radonjičko jezero, Staro Gradsko, desilo se u kafiću Panda i Mitrovica pijaca. Bilo je akcija, mislim, ne može čovjek sada ni da se seti, to je malte ne, iz dana u dan smo mi imali akcije. Taj početak, taj mart i ta akcija sa Ademom Jašarijem je faktički prekretnica i početak ozbiljnih oružanih sukoba između nas i terorista. Ti teroristi su bili na crnoj listi američkoj. Oni su bili teroristi. Te vođe OVK. Uopšte. Znači, oni su sebe nazivali Oslobodilačka vojska i Kosova i Metohije. UČK. Međutim, oni su, kažem, bili na listi terorističkih organizacija Amerikanaca. Tek kasnije, kada su Amerikanci shvatili da oni ne mogu da iznesu rat sa nama, oni su ih proglasili za Oslobodilačku vojsku Kosova i Metohije. Da. I onda su faktički postali partneri. Upravo tako, jer neki od zločinaca su Sulejman Seljimi, Adem Jašari, Ramuš Haradine i dobro poznata Hašim Tači, dobro poznata imena koji su kasnije bili, ne znam, i bivši predsjednik Kosova i bivši predsjednik vlade Kosova i tako dalje. Pa da, oni su posle ušli u politiku. Čisti teroristi. Čisti teroristi, naravno. Hašim Tači je jedan od najodgovornijih za napad na policijski kombi kod Glogovca na pružnom prelazu. On je učestvovao direktno u toj akciji. Tako da kažem, među njima nema nevinih. Nema ljudi koji nisu okrvavili ruke. I jednostavno, ali eto, oni su poslužili Amerikancima, NATO-u, poslužili su kao ono pretorijanska garda da pokušaju da otmu deo teritorije jedne suverene zemlje kao što je bila Srbija. Da. I oni su to uradili. Trenutno nisu oteli potpuno, ali su sada Kosovo i Metohija je pod protektoratom Zapada. A kažite mi, ko je od njih bio, ajde da kažemo, najobučeniji, najspremniji, najekstremniji? Eto, pa, Adema Jašarija, eto, upoređuju na ove ostale koje sam naveo. Da, sve koje ste tu naveli, znači... Sa kim je bilo, mislim, sa kim ste još imali kontakt sa možda Adema Jašarija i da li ste imali? Da li smo imali kontakt sa... Blisku borbu, sukob. Pa malo te ne svaki dan.
Al tako. Kaže malte ne svaki dan. Smo imali, oni su organizacioni su bili podeljeni na zone i sva ta zona je kao imala svog tog nekog komandanta. Među ostalima Ramuš Haradina i Ekrem Ređa, Hašim Tači, svi oni su bili teroristi, kriminalci par excellence koji su se borili za neki svoj ideal nezavisnog Kosova. Naravno nisu oni mogli da smisle to. To je smislio Zapad, da uništi jednu suverenu državu. Da. Interesantno je u tim uslovima, po tim okolnostima, to su mahale, sela, mala. Jako je teško bilo i reagovati, izvršiti akciju. Kada su akcije bile najčešće? Uveče? Ne. Znači, akcije su sve... pazite, o svakoj akciji je odlučivao štab. Aha. Policija imala svoju komandu, vojska imala svoju komandu. I postoje ta združena komanda gdje se svaki dan odlučivalo na osnovu podataka operativnih, na osnovu toga kakva su krivična dela izvršena, na osnovu toga na osnovu informacija za koje smo dobijali da li su teroristi ubili nekoga, otimali su ljude na Belaćevcu, odvodili, da. Posle to obelodanjeno da je to ta žuta kuća gde su ljudima vadili organe i tako dalje. I mi smo morali da se borimo faktički protiv tih terorista koji su imali gerilski vid borbe. Oni napadnu u jednom trenutku, povuku se posle toga, mi se organizujemo, krenemo, oni se razbeže po šumama, poskidaju uniforme, ako su bili baš onako stisnuti, poskidaju uniforme, pomešaju se sa civilnim stanovništvom i oni su kao civili. Upravo Hašim Tači se spominje da je jedan od organizatora te žute kuće gde je prodato, ne znam se koliko organa, što srpskih, što nealbanskih. Pa sad ja ne mogu da kažem da je baš Hašim Tači, ne znam, mislim, ja nemam te informacije, to naravno imaju službe informacije, da. Ali da je učesnik svega toga je sigurno, mislim, on je jedan od lidera bio dole. Da. Što se tiče te njihove takozvane oslobodilačke vojske, da. Ovo je interesantna stvar, kada pružite otpor i krenete u akciju, oni poskidaju svoju uniformu i razbeže se. Da. Razbeže se po šumama i kada skinu, pobacaju uniformu, mi smo to 100 puta gledali. Ali mi nismo mogli ništa. Siđu u selo, pomešaju se sa civilnim stanovništvom. Da. I nama su bile ruke tada vezane. Vezano. Problem je bio, što kažem, u velikom delu teritorije nije bilo Srba. Mi nismo mogli da ostavimo jedinicu danonoćno da bude u neprijateljskoj teritoriji okružena. Aha. Mi odradimo akciju. Posle te akcije mi moramo da se povučemo. Da. Oni se vrate. Da. I tako je bilo konstantno povlačenje, opet tako je. I nekoliko puta smo deblokirali te komunikacije, ne znam, između Peći i Prištine, između Đakovice i Prizrena, jer oni su stalno zaposedali te komunikacije. Mi smo se borili sa njima, jurili po Kosovu i naravno u jesen 98. smo stvarno uspeli da ih neutrališemo maksimalno. Oni su ostali bez municije, bez hrane, to je Ramuš Haradina i pisao posle u svojoj knjizi. I oni su mislili da je tada kraj. Da. Tada se uključio Zapad. Videli su da nema ništa od toga, da oni ne mogu da se izbore, iako su pomagani i novčano i materijalno što se tiče uniformi, opreme, municije i tako dalje. Sve je došlo od strane Zapada. Ali je to sve urušeno. I sad tada je Zapad faktički doneo odluku da bombarduje našu zemlju. Da. To sam negdje htio da spitam. Odakle im je stizalo oružje, municija, oprema i to? Koji su to bili kanali u tom prostoru? Oprema im je stizala. Pa, uglavnom je sve to stizalo preko Albanije. Ta granica sa Albanijom je, ja mislim, 120 i nešto kilometara bilo. Na toj granici to je planinski deo, Prokletije i tako dalje. To je visoke planine, težak teren, krševi teren, naseljen teren. Na tom terenu je bilo 10 karaula. Da. U kojima su bili momci na odsluženju vojnog roka koji nisu bili dovoljno osposobljeni da mogu da se bore ni brojčano, ni što se tiče obučenosti. I naravno ta granica je bila porozna i tuda je prolazio veliki broj tog naoružanja. Naravno kada je u Albaniji, kada su te kasarne i magacini municije zaplenjeni od strane kao civila,
To je bilo razrušeno i sva ta municija i oprema je završila, najveći deo je završilo na Kosovu i Metohiji. Da. Kada smo kod akcija Klečka, Radonjičko jezero, Staro Gradsko, Kafić Panda, Mitrovica Pijaca, koja od akcija pamtite da je bila najteža? Gde ste imali susret sa tim civilima koji su nedužni apsolutno nastradali? Pa ne može da se kaže koja je, svaka akcija je teška za sebe. Sama za sebe. Svaka ima svoje specifičnosti. Što se tiče geografije, što se tiče terena, da li je to planinski deo, da li je ravničarski, znači, vi to morate da se, da li je u naseljenom delu, da li je u gusto naseljenom delu, da li je u selima, da li su isprepletani kanalima, putevima i tako dalje. Znači, svaka akcija je za sebe bila teška. Karakteristična i teška. I, naravno, posebne jedinice policije su maksimalne snage uložile i pružile otpor i stvarno svaka čast tim momcima svima koji su izneli to. Da. Kada smo kod tih momaka do te 98. i početka 99. koliko je gubitak imalo? Da li vaš tim imao nekoliko gubitaka? I da li imate neki težak trenutak gde pamtite situaciju i opet ili suočavanje sa porodicom tog čovjeka koji je preminuo, poginuo u stvari? Pa bilo je to, bilo je mnogo teških takvih situacija. Mi smo recimo veliki gubitak imali na Svetog Iliju drugog Svetilija 2. Avgusta smo radili jednu veliku akciju u Metohiji. Mm-hmm. I tada nam je za možda 2 minuta poginulo 3 čoveka. Probijali smo se sa raznih strana. Bilo je selo koje je bilo opasano onim, kuće su bile opasane onim visokim zidinama i tako dalje. Sačekali su nas tu u zasedi. Poginulo je 3 momka iz Pećkog OPG-a. I onda kad vam to pogine, ruši se čitav koncept akcije. Vi morate da prvo izvučete te ljude. Ne možete da ih ostavite. A to izvlačenje je teže faktički nego da uđete u akciju. Jer vi morate te ljude da priđete do njih, da ih nosite, oni i dalje pucaju na vas. Tako da kažem, to su teški bili trenuci. Mladi momci? Pa mladi, svi su bili u tom momentu mladi momci koji su 20-ak i nešto godina. Da, zaista, zaista je teško. I onda nastupa taj deo izvlačenja, opet je što kažete teško, ali se puca opet sa svih strana. Pa da, mislim, kažem, to ne može to ovako da se opiše, to onaj ko nije doživeo, teško može da shvati i da razume kakvi su to trenutak. Naravno, težak trenutak je kad morate, ne znam, ocu, majici, supruzi. Ili je bilo takve situacije gde ste morali? Kako nije, gde smo morali da sahranimo čoveka, pa mu uručimo zastavu roditeljima ili supruga primi zastavu. Odam se na neki način počast. Pa sin često je bio jedinac. Nekad je bilo da su braća poginula. Znači, to su trenuci koji ostaju urezani u pamćenju za čitav život. Da. Da li, eto, konkretno vi, da ste bili oženjeni, ali tako, ako se ne varam? Da, bio sam. Da li je, eto, i žena, pretpostavljam da jeste, ali imala taj problem, odnosno strah da ćete se vratiti, nećete? Pa naravno da jeste. Mislim, ne postoji žena koja nema strah za svog muža koji je... Tada niste imali otišao dete još. Imali ste čerkicu, stvari, da. Čerka mi je 83. godište, tako da, eto, da, ne punih, koliko je to, koliko je to bilo. Kako je bilo to, eto, na primjer, ostaviti ćerku kući sa mislim, majkom? Mislim, kažem, opet, to je, takvo je vreme bilo. Niko od nas o tome nije posebno razmišljao. Mi smo išli da uradimo svoj posao, zašto nas je država angažovala i zašto smo bili jednostavno plaćeni. Da. Kažite mi, eto, sad pričali smo o momcima koji su, nažalost, poginuli. Glavna priča, odnosno ono zašto vas vezuju van svih ovih akcija, jeste operacija, odnosno akcija u Račku, ali tako, 99. godine, u kojoj nije poginuo ni jedan pripadnik, ali tako? Jeste, poginuo treći dan je pripadnik operativno-potrebne grupe iz Uroševca, Miro Mekić je poginuo treći dan. Jeste, pravo ste, da. Kako biste objasnili tu akciju i koliko je bilo pripreme vezane za sam Račak? Pa ja sam o tome puno puta pričao, to je, mislim, svaka akcija se priprema dugo. Znači, prvo na osnovu operativnih informacija koje imamo. Zatim mi šaljemo izviđače, osmatrače i tako dalje.
pokušavamo da shvatimo na kakvom smo terenu, gde su njihove zasede, gde su njihovi rovovi, zemunice i gde im je postavljeno naoružanje, gde spavaju. Znači, to je danonoćno prikupljanje, kuda se kreću, kuda im dolazi hrana, dostava municije. To su operacije koje se pripremaju danima. Tako je bilo i sa akcijom u Račku. Ja kažem, to je jedna samo u nizu akcija koje su se dogodile na Kosovu za svo to vreme. Da. Naravno, kažem, mnogo puta je o toj akciji pričano. Niko nije masakriran u toj akciji. Likvidiran je veliki broj terorista, samo terorista. U selu nije bilo civilnog stanovništva. I eto, kažem, imali smo tog dana, prvog dana borbu negde do 3:30 popodne, tada smo imali jednog lakše ranjenog i trebao je istražni sudija Danica Marinković da izvrši uviđaj sa ljudima iz kriminalističke policije SUP-a Uroševac. Međutim, teroristima su stigle snage, zimsko vreme, već je mrak. Došli do tela da bi dokazali da nije izvršen nikakav masakr, nikakav zločin. I naravno, mi smo znali da toga nije bilo, ali jednostavno već je donata bila odluka o bombardovanju SR Jugoslavije u to vreme. A kažete mi samo, izvinjam se, u tom trenutku imali ste podršku vojske? Je tako krenula? Ne, to je bila čisto policijska akcija. Čisto policijska akcija. Jer se krenulo sa dve strane kako bi se njima prišlo sa leđa, al tako? Znači samo sa jedne strane. Jedini način da dođemo do njihovih je bilo da prođemo kroz njihovu teritoriju. Uh-huh. Jer među njima je bilo mnogo ljudi koji su bili oficiri u bivšoj Jugoslaviji. I oni su znali i taktiku i znali kako se postavljaju i zemunice i rovo i tako dalje. Tako je bilo to napravljeno da jednostavno mi nismo mogli da priđemo ni sa jedne druge strane neprimećeni. Uh-huh. Znači, zato smo i krenuli sa operativno-poternim grupama. Da mali broj tu ljudi noću da uđe i tako dalje. Jeste imali vi u svojim redovima Albance? Ne, na Kosovu ne. Kako je izgledalo? Verovatno je bilo, pa su se verovatno povukli ili otišli? Ne, bilo je policajaca Albanaca, bilo je Albanaca u vojsci. Međutim, njima je bilo naređeno da moraju sve to da napuste početkom rata i oni su sve to napustili još recimo od 90-ih godina. Uh-huh. Ja se sjećam da ja sam tada bio u Vučitrnu, radili smo kurseve za policiju. Ja sam predavao specijalnu fizičku obuku. Tada su već policajci i Albanci napuštali službu. Mm-hmm. A kada je izvedena sama akcija Račak? Kako, znači, ona je pripremana neko vreme, a izvedena je u noć, ujutru, da, kada ste prišli položajem? Krenuli smo u 3 ili u 4 ujutru i u rovovima smo bili negde oko, ponovo, u samosvanuće. To je tim, rekli ste koliko ljudi? 36 ljudi je učestvovalo u akciji. 36 ljudi. A koliko je bilo, da kažemo, po rovovima terorista? Pa ne, oni su spavali, oni nisu... Na spavanju ste ih faktički. Pa naravno, te antiterorističke akcije, osnovni motiv za uspeh je iznenađenje. I da dođete sa strane sa koje vas ne totalno ne očekuju. I to da rezultat. Mm-hmm. Mi smo najavili OEPS-u tada da će ta akcija da bude, mm-hmm. ali samo nismo je najavili ukoliko će sati da budu. Teroristi su znali da ćemo da dođemo i zato su ispraznili selo. Mm-hmm. Zašto nismo najavili ukoliko ćemo sati? Pa oni bi rekli teroristima. Da. A da smo rekli doći ćemo u 4 jutru, teroristi bi bili na položajima i u rovovima. Da, niste li dodate svoj položaj praktično i akciju? Naravno, faktor iznenađenja je osnovni faktor za uspeh jedne akcije. Znači, faktički uhvatili ste ih na spavanju, priđeni me sa leđa, tako ili? Odnosno na spavanju i... Na spavanju zaposlili smo njihove rovove i zemunice i čekali smo da se probude i onda je došlo do borbe i borba je trajala malte ne do kasnih popodnevnih sati. Da li se otprilike zna koliko je njih lišeno života tada? Pa oni su objavili, ne znam, brojku od 40 i nešto, ali je bilo više. Da. Više toga, više njih je bilo ubijeno, ali su oni prikazali samo ljude koji su imali na sebi i civilnu odeću. Aha. Nisu prikazali ljude koji su bili u uniformi. Mm-hmm. Jer nije im odgovaralo. Naravno. Ne može da se kaže da je masakr
i ako se vi borite protiv naoružanog terorista. Ali terorista je terorista. On može da bude u trenerci, može da bude u šorcu. Ako ima pušku, bombu i puca na vas, on je terorista. Da. Negde ona, nakon svih tih mnogobrojnih akcija, ona se najviše spominje, ali se priča o njoj da je taj kamen spoticanja. Upravo ono o čemu vi pričate, ono što me interesuje kada ste izvršili tu akciju i te neke lišili života teroriste, vi ste se povukli, izvukli faktički. Da, mislim, to je bio deo plana. Mm-hmm. Znači, ove operativno-potrebne grupe, one su bile udarne grupe. Znači, one nose minimum opreme sa sobom. Mm-hmm. Na oružanje, i ništa drugo. Izvrše akciju. Po izvršetku akcije dolaze veće grupe posebnih jedinica policije, nivoa čete, odreda, zaposedaju tu teritoriju i drže tu teritoriju. Mm-hmm. Zato i jesu. Ne može grupa od 36 ljudi da drži čitav taj teren 3 dana, da nema ni dostavu, ni hrane, ni municije, tako dalje. To je sve deo plana. Aha. Međutim, ta jedinica koja je ostala da čuva, ona se povukla i... A iz kog razloga se, da li se zna? Pa mislim, ne može sada da se spekuliše kojim razloga. Da li su bili napadnuti, nisu bili napadnuti. Najbolje se to vidi u onom filmu koji je snimljen o Račku i tu su svi ljudi koji su učestvovali dali svoje iskaze. Da. Oni spominju da je tu likvidirano nekoliko civila. A ono što se piše jeste da su oni bili preslačeni, neki su imali na sebi uniformu, pa je skidana uniforma, ostali su u civilnim odelima, a neki su kao preslačeni. Nisu preslačeni, jer onda se ne bi videle ulazne rane od metaka. Oni su imali običaj da, pošto je zimsko vreme, da nose civilno delo ispod i preko toga obuku uniformu. Mm-hmm. Ono što sam vam malo pre rekao, kad vide da im je frka, oni bace uniformu i ostanu u civilnom modelu. Tako i ovi. Oni su bili samo skinuti ti delovi uniforme koje su oni imali, mada nisu im mogli svima ni da skinu. A oni koji su imali samo uniformu, oni su bili odneti. Mm-hmm. Tako da nisu prikazani na to. Da bi se pokazalo da smo, eto, mi kao izvršili masakr nad nedužnim civilnim stanovnicima. Da. Niko od njih nije bio civil, to je kasnije dokazano. Helena Ranta je to objavila u svojoj knjizi, da je ona imala pritisak od Vokera. Pričat ćemo i o tome. I još se pisali, pričali da su ubijeni izbliza, u potiljaku, u bradu. Ne. Pa ne možete vi, da pucate nekom u potiljak ako ide on juriša na vas i vi na njega. Kako pucate u potiljak? Da. Mislim, to su sve gluposti. Oni su praktično to predstavljali kao da ste vi njih streljali u tim rovima. Pa, naravno, jer oni su pokušavali da prave da je to masakr. Mm-hmm. U stvari nije bilo masakr, što je dokazano. Čak je skinuto iz optužnice policijskim generalima koji su se nalazili u Hagu. Niko za tu akciju nije osumnjičen, jer je jednostavno dokazi su isplivali na videlo. Da. Miloševiću se kao prva tačka stavlja na teret taj Račak i čak je bilo tih nekih svedoka koji su živeli u Račku, koji su komentarisali da u Hagu da tamo nije bilo prvoveka terorista, odnosno u Čeka. A dobro, pa naravno, šta će Albanci da kažu? Neće da kažu da je bilo terorista, mislim, naravno. Da. Ali je dokazano. Pa pazite, bili bi osuđeni generali za Račak, bili bi osuđeni ljudi koji su učestvovali u toj akciji da je bilo masakra. Ta akcija ne bi ušla u američke udžbenike da je bilo masakra. To je najočigledniji dokaz da nije bilo nikakvog masakra. Oni čak na sudu tamo kažu da je njima, ne znam, nekom izvađeno srce, nekome oči, nekome. Pustite vi sud i šta su oni morali da kažu pod pritiskom. Da. Zašto nije dokazano? Pa da. Nije, zato što smo mi došli do tela i završili su na forenzici, radili su forenzičari iz drugih zemalja, ne samo naši, tako da je sve to dokazano. Iako je to dokazano, nakon toga je nastupio rat, ali pre ovoga, nakon toga što ta neka ekipa nije obezbedila to mesto gdje se to desilo, došao je William Walker sa ekipom zapadnih novinara, je li tako? Ne, i sa teroristima. Oni su ušli sa teroristima i prvo su napravili montažu, dovukli su te neke leševe koje su ko zna odakle doneli. Čak se posle pokazalo da su bili ubijeni na sasvim nekoj drugoj teritoriji, jer čisto vidjeli smo i na onim snimcima, jedno telo je bilo obezglavljeno, da. Čovjek imao belu košulju, ali na toj košulji nije bilo traga krvi. Ne može neko nekome da odseče glavu, a da nema krvi, mislim, da. Razumijete? Tako da onda onaj jedan koji leži na leđima, keče mu na glavi, a ruka mu visi u vazduhu, znači da nije
da nije poginuo tu. Da, jedan od vaših saboraca je rekao, sećajući se te akcije, da su oni nisu oni bili jedni do drugog, a na snimcima nije bilo civilnih žrtava. Svima je dokazano da su imali pozitivnu parafinsku rukavicu, da su pucali. Ali ona nije uzeta kao dokaz na sudu, ta parafinska rukavica. Pa, pazite, stvar je suda, šta će da uvosti u dokazni materijal? A smatra se glavnim dokazom za... Pa, naravno, ali je dokazano. Pa, pazite, bio bi osuđen neko za tu akciju, a nije niko osuđen. Da, apsolutno. Interesantno je, odnosno vi ćete mi to bolje reći, kada ste izvršili akciju, vi ste oduzeli to oružje koje je bilo na tom terenu gde su oni likvidirani, je li tako? To oružje je bilo, da. Naravno. Ili je bilo pored njih, ili ste vi zaplenili faktički oružje? Ne, kada se ta jedinica izvukla, oni su to oružje pokupili i doneli sve i to je bilo snimljeno. Da, da, ima snimaka. Ima snimaka, sve. Zato vas i pitam. Nakon toga, ili imate neki komanda, neke informacije šta se dešava dalje, kako dalje, šta dalje? Ili je tad krenulo da bukti još? Ne, krenulo, posle toga smo opet imali na celoj teritoriji raznih akcija, između ostalih i akcija u Rogovu, gde je likvidirano 24, to je bilo neposredno 7-8 ili 10 dana posle akcije. To je 24 terorista naoružanih sa kombijima, punim opreme, municije i tako dalje. Isto na osnovu informacije resora državne bezbednosti tada. Tako da je bilo, mislim, rat se nastavio i to baš ozbiljan rat. Šta su oni imali od opreme, od municije, od pušaka? Pa uglavnom su koristili ove puške i municiju kineske proizvodnje, što je bilo u naoružanju albanske vojske i iz tih kasarni je to izneto. Imali su i najsavremenije naoružanje od Amerikanaca, snajperske puške, Baret kalibra 27 mm koje mi smo tek tada prvi put videli. Imali su radio stanice, imali su opremu svu, imali su bestezajne topove, minobacače, sve su imali. Zato kažem, mnogo kod njih je bilo oficira iz bivše vojske Jugoslavije koji su ljudi obučavani za rat. Da, negde ste vi pričali da ste upravo vi, ne vi, nego konkretno mi kao država, kao zemlja, uvozili, kad kažemo uvozili te ljude koji su kasnije ratovali za njih, na aerodromu se ih ispraćali, sačekivali, da, tako? Da, dovozili smo ih iz Nemačke, iz Švajcarske, jer su oni pod velom da nemaju prebivalište na neki način prisilili našu državu da mi te građane kao naše građane Jugoslavije vratimo ovde. U stvari, oni su svi bili teroristi koji su obučavani po razno raznim kampovima na severu Afrike i posle toga vraćeni i oni su bili ljudi koji su obučeni bili i počeli su da formiraju te jedinice za borbu protiv nas i tako dalje. Da. Tada niste sigurno imali informaciju da su to ti ljudi koji će kasnije ratovati protiv vas? Pa nismo imali informaciju. Naš zadatak je bio da, ne znam, odemo na aerodrom u Cirih, Frankfurt, bilo gde, da pokupimo te ljude, da ih dovezemo na prištinski aerodrom i da ih pustimo. Da li je nešto naslučivalo da su opasni za ovako, onako, popremi po nečemu, jeste možda nešto mogli pretpostaviti? U tom momentu mi nismo, jer mi smo bili javna bezbednost. Tim poslom se bavila druga služba državne bezbednosti. Vojne obaveštajne službe su trebale to da znaju. Da li su znale ili ne, ja sad ne mogu da vam kažem. Da. I nakon svega toga kreće rat, 24. mart. Faktički. Faktički, tako se namestilo. Kreće rat. Rat je trajao celu 98. od marta. Sve ovo što smo pričali, to je bio pravi rat. Da, da, da. Proglašenje ratnog stanja je bilo faktički početak bombardovanja. I tada se vojska uključila u punom kapacitetu. Proglašeno ratno stanje i vojska i policija su i dalje vodile svoje borbe dole. Interesantna stvar je upravo ovo da Helena Ranta, istima forenzike iz Finske, čini mi se beloruski tim i naši ljudi su utvrdili da nije bilo tog zločina, definitivno, iako se to tada nije pričalo tako, nego se pričalo kao da je to zločin za čovečanstvo, za ne znam nija šta. I nakon toga je nastupilo to, gde ona kasnije kaže da je bila pod velikim pritiscima Williama Vokera. Pa dobro, naravno, svi oni su posle imali naknadnu pamet. Naravno, ona je sigurno bila pod pritiskom i što je žena i obelodanila u svojoj knjizi. Ali džaba je, rat je počeo, bombardovana jedna suverena zemlja, ubijene su hiljade nedužnih civila, žena, dece, vojnika, policajaca. Znate, u svakom ratu 90% su civilne žrtve.
Vojnik je obučen, opremljen da se sakrije, da se prebacuje sa bojišta na bojište, teren. Civil nije. I zato u svakom ratu u svetu najveći broj su civilne žrtve. Da, pretpostavljam da ste imali susret sa tim preminulim civilima, mladim ljudima. Da li se sećate tih stvari možda? Mo kako da ne, mislim, bilo je mnogo, mnogo takvih slučajeva. Ali kažem, mislim, mi smo bili zaokupljeni planiranjem, akcijama, operacijama, spašavanjem ljudi, tehnike. Tako da kažem, to su bila teška vremena, ne ponovila se. Da. Kažite mi, nakon toga, eto, da kažemo, uviđaja i svih tih stvari, neko vreme nakon toga ta akcija upravo vaša, odnosno vas i vašeg tima, je pisala se u udžbenicima NATO alijanse. Pa da, to su mi rekli u Stuttgartu i pokazali su mi udžbenik. I tada mi je bilo jasno da nema ništa, da nema veze ne. sa. Mislim, mi smo znali da nema masakra, ali ne bi jedna velika organizacija obaveštajna koju ima NATO zemlje, ne bi stavila tu akciju u udžbenik. I tada mi je taj njihov general Fulford u Stuttgartu, bazi NATO-a za Evropu, rekao pred svim svedocima, pred kamerama, pred 250 oficira NATO koji su slušali kako su mi iz reakciju, da su oni tu akciju, akciju Orovicu, koja je bila kasnije na jugu Srbije, stavili u udžbenik da bi slične situacije u svetu rešili na taj način. Mm-hmm. I rekao je da ne može da mi da taj udžbenik zato što oni sve akcije u svetu za koje procene da su izvršene, izvedene mimo nekih procedura, stavljaju taj udžbenik da bi eto oni proučavali. Dakle, vi ste bili tamo i imali ste direktan kontakt sa njima. Kako je uopšte to izgledalo? Eto, kao neko ko je bio učesnik u tom ratu? Pa, malo je to bilo onako nepredvidivo. Znate, vi ste ratovali protiv njih do juče, sada vas oni primaju u američku bazu, u NATO bazu u Stuttgartu, vi pričate o toj nekoj akciji koja je izvedena, a koja je poslužila njima kao neposredni povod za bombardovanje. Upravo zato vas pitam, da. Tako da je to bilo onako imaginarno. Da. Gde ste bili u trenutku kada je krenulo bombardovanje? 24. marta 99. Pa u Prištini. Znači, naše jedinice su bile raspoređene po celoj teritoriji Kosova i Metohije. I naravno, mi smo morali da ih kamufliramo, krijemo po tim nekim naseljima i tako dalje, da ne bi bila uništeni ni ljudi, ni tehnika i tako dalje. Menjali smo, non stop smo menjali položaj i tako dalje. Kažem, za mene je lično zateklo baš u Prištini, jer smo se bili sklonili dalje od te zgrade sekretarijata unutrašnjih poslova, gde smo inače boravili, gde su nam bile kancelarije. I živjeli smo po nekim objektima napuštenim, samo da bi se slonili. Kako to izgleda sklanjanje i tehnike i ljudstva i svega? Gde se krijete? Gde spavate? Šta jedete? Kako izgleda? Pa, mislim, jedemo, ne znam, konzerve neke. Krili smo se, kažem, po šumama, po napuštenim objektima. Mislim, krili. Nismo se krili, ali smo morali da sklanjamo tehniku. Mm-hmm. I da menjamo položaje s vremena na vreme. Jer smo znali da oni imaju tehniku koju mogu da gađaju i bombama koje su navođene na infracrveno zračenje, na toplotu, na bacali su kasetne bombe sa osiromašenim uranijumom. I tada? Pa za sve vreme bombardovanja su nas gađali time. Da. Dakle, s mesta na mesto, kako ne bi otkrili vaše položaje. Pa položaj, morali smo stalno da menjamo položaje. Da. Da li mislite da ste bili na Nišanu i koliko puta? Kako vi, tako vaši saborci? Pa svako od nas je bio na Nišanu, kad ulazimo u borbu, sve oni pucaju na nas, mi pucamo na njih, mislim, svako je. Ali generalno vi kao vaša glava, ucenjena vaša glava i tako? Pa ne, mislim, za vreme rata toga nije bilo, mi smo se borili, niko nije znao po imenu i prezimenu ko je u kojoj grupi. Mi smo se svi borili protiv terorista, tako da, kažem, to je bilo borba, stalno oni na nas pucaju, mi na njih. Prema tome. U kojoj meri mislite da su oni imali podatke o vama, o vašim ljudima, o OPG-u, o posebnoj jedinici policije? Pa, da li su znali ko ste, šta ste prošli, pa, koji ni odluke? Znali su oni, kako da nisu znali, znali su oni ko su posebne jedinice policije i tako, to nije bila tajna. To nikakva tajna nije bila da postoje posebne jedinice policije, odredi posebnih jedinica policije, da su oni na Kosovu. Jer, tako da, oni su imali podatke o nama, mi o njima i
Da. Ko preživi, pričat će. Da. Hvala Bogu, pa evo, sedimo da. I pričamo. Kažite mi, da li ste zarobili nekog teroristu nešto? Je bilo neke situacije bilo da ste imali zarobljenih? Bilo je zarobljenih terorista i ti teroristi su predati uvek bili u upravi kriminalističke policije, državnoj bezbednosti radi dalje obrade. Neki su završili u zatvoru. Da li su oni odavali informacije, položaje svojih ljudi, šta imaju, koliko ljudstva? Imali smo mi, kažem, javna bezbednost, mi direktno, posebne jedinice policije, nismo imali službu koja se time bave. Time se bavile su se obaveštajne službe, vojske i policije. U policiji resor državne bezbednosti, u vojsci obaveštajne službe, vojna obaveštajna agencija bezbednosti i tako dalje. Tako da, kažem, na osnovu njihovih informacija su pravljene akcije združene ili samostalno policijske. Da. Kada sretnete nekog civila koji je stvarno civil, jako Albanac, kako je ponašanje njihovo ka vama? Da li su se plašili, nisu? Da li su imali korektnu komunikaciju sa vama ili pa, ipak mislim, ne? Mi smo se viđali ono, na terenu i sa Albancima, ulazili smo u ta sela gde su živjeli Albanci. Naravno i oni su bili uplašeni, ali oni su bili uplašeni kako ćemo mi da reagujemo. Bili su uplašeni od svojih. Jer oni, ako ovi procene teroristi da su oni naklonjeni Srbiji, oni će da ih pobiju. Pobiće im porodice, pobiće im decu. Tako da su oni bili dvostruko uplašeni, da se ne lažemo. Naravno, ni mi nismo bili imuni na strah. Samo budala se ne plaši. Znači, ali kad krene akcija, vi zaboravite na sve, usredsredite se samo na izvođenje akcije. Tako da kažem, bilo je tih kontakta sa civilima, bilo je ljudi koji su nam davali informacije. Bilo je Albanaca koji su nam davali informacije. Mnogi od njih nisu živi jer su ih teroristi pobili kada su provalili to. Prema tome, rat je takav, rat je nepredvidiv. Da. Kada smo kod tih civila, kako su oni regrutovali uopšte civile za tu oslobodilačku vojsku, takozvanu Kosova? Kako su oni regrutovali svoje ljude? Da li je svaka kuća morala da na primjer, sina... Da, bilo je žena, tako, ako se ne varam? Pa bilo je žena, ali malo. Mislim, malo je to bilo. Oni su pod pritiskom morali da uđu. Bilo je oni koji su bili za to. Dobro. Lažemo. Da, ima i tu ideologiju. Velika većina je bila za nezavisno Kosovo, za neko pravljanje neke svoje države. Mnogi su to radili za novac. Mislim, uglavnom na njihove vođe, koje su bile finansirane iz inostranstva. Bilo je oni koji nisu bili za to. Koji nisu bili ni za rat. Koji su bili za Srbiju. Ali oni su bili manjina. I pod pritiskom su morali da ili da daju novac iz inostranstva su deca slala, ili ako imaju više dece, neko je morao da bude u njihovoj toj UČK. Dakle, ili će ići sin, na primjer, u otac, tu njihovu... sin, da god. Ili moraju platiti. Ili moraju da plati, da. Koliko je to, čoveče, ekstremno? Mislim, oni su iz dijaspore dobijali najveću količinu novca. Da. Dijaspora je morala da odvaja. Znači, morali su da odvajaju određenu količinu novca za finansiranje UČK. Da. Nakon toga kreće bombardovanje. Rekli smo gde ste bili otprilike. Kako vas da li vas zatiče ta informacija ili ste već imali, rekli ste da ste izvlačili polako tehniku i ljudstvo, ali da li ste iznenađeni da je NATO u toj meri odreagovao na to? Naravno smo bili iznenađeni. Najviše smo bili iznenađeni što bombarduju pijace, vozove, civile, gradove van Kosova. Mi smo, opet kažem, već bili više od godinu dana faktički u ratu. Jednostavno, znate, u tom momentu vi ne razmišljate o tome, razmišljate samo kako da sačuvate ljude, kako da se organizujete, kako da se borite protiv tih terorista i tako dalje. Da, i nakon toga ide Kumanovski sporazum 9. juna, pa onda ide rezolucija 1244 10. juna, tako, i vi polako se izlačite. Pa mi smo već počeli sa evakuacijom jer se znalo da će da bude potpisan taj Kumanovski sporazum. Neki ga smatraju kapitulacijom, neki ga smatraju dobrom stvari. On je, kad pogledate, jedno i drugo. Da nije bilo potpisano Kumanovskog sporazuma, bilo bi još ko zna koliko hiljada žrtava, država bila potpuno razorena.
Pa ako je potpisan, neko onda kaže, čekaj, potpisali smo kapitulaciju. A šta smo mogli? Da. Šta smo mogli nego da potpišemo, da spasemo to što se spasti u tom momentu može. Ljude, državu, ljude u prvom redu. U prvi, da. Mislim, šta će vam teritorija ako nemate ljude? Da. Dakle, smatrate da je to negdje dobra odluka što... Pa ovaj... mislim da je jedina odluka koja je mogla da bude, jedina racionalna odluka koja je u tom momentu mogla da bude. Šta vam je negdje najteže palo, negdje smo vi ja pričali, a šta vam je negdje najteže palo u tom trenutku, pretpostavljam što ste se vratili, ali ono što bih htio da vas pitam, šta bi bilo da smo išli do kraja? Da li je to bilo izvodljivo? Pa, da smo išli do kraja, svi bi bili mrtvi. A tako? I oni bi opet ušli. Kako ćemo da se borimo protiv stotine aviona koji vas nadleću i bacaju bombe i uništavaju sve pred sobom? No. Oni bi sravnili sve. Znači, znači, kraj je bio poznat. Ili ćemo svi da poginemo, ili će zemlja potpuno da bude razorena, ili ćemo da spasemo to što se spasti može. Potpisivanjem Kumanovskog sporazuma nije bilo alternative. Da. Imate neku situaciju gdje ste izbjegli smrt za dlaku? Bilo je takvih situacija puno, ali dobro, o tome ne treba se vraćati, ne treba razmišljati. Ali ima, interesuje me da li ima neka jedna koja onako, ne može biti naravno interesantna, ali jedna gdje ste za dlaku. Pa bilo je mnogo situacija, da kad osjetite da vam zuji metak pored glave, kad bomba padne pored vas pa eksplodira, pa ubije čovjeka s kojim ste do malo presedeli, vas promaši. Morate da imate i sreće nekad. Mnogo ljudi je poginulo pod nekog zalutalog metka. Mislim, razumete, to je sreća mora da faktor sreće uvek mora da postoji u ratu. Da, ali eto, kao neko ko je bio na licu mesta i eto, iz prve ruke sedite sa nekim 10 minuta pre toga i desi se da pogine vaš čovjek. Pa jest, da. Krenemo u akciju, on pogine i onda morate da ga izvučete, da transportujete, morate da nastavite posle toga akciju kao da se ništa nije desilo. Mislim, To je rat, to je takav život. A kakav to može osjećaj biti u čovjeku kada mu pogine saborac, najbolji drug, čovjek, brat, prijatelj, nije ni bitno šta, i nakon toga mora da se nastavlja. Težak je osjećaj za svakog normalnog čovjeka, mislim, ne, ali jednostavno morate dalje, mora život ide dalje. Da. Znači, ginuli su borci pa su zamenjeni, ginuli su komandanti pa su zamenjeni. Jednostavno to je takav posao. Da. Vi ste bili tamo. Koliko, na primjer, se desilo da ste vezali, da budete tamo, na primjer, sad mjesec, dva, tri, pa idete kući, ili ste bili konstantno tamo? Ja sam bio faktički godinu i pol dana dole, tim sam povremeno došao neki vikend u Beograd ili zbog sastanka i da iskoristim da uzmem samo novu opremu, nove stvari, da se presvučem. Ali to je trajalo možda jednomesečno, dan, dva. Tri u vrglave. Kako ste komunicirali sa porodicom, eto, čerkicom? Pa dobro, tada su još radile telefonske veze, ali recimo danima mi nismo imali komunikaciju kad smo na terenu. Dakle, da se javite, kako da se javite sa terena. Pa kad dođem do Prištine ili do nekog od ovih gradova, onda se javim iz štaba i tako. Da, i ne samo ja, nego svi pripadnici. Da, i reakcija kuće tad vaše porodice. Pa mislim, ne mogu da se sjetim. A šta? Šta će vama da kaže porodica? Šta? Da kaže, skini uniformu, baci i vrati se. Kad znaju da to neće da se desi. Da. Eto, kada ste se... Ne samo ja, nego sve te hiljade ljudi koje sam pomenuo, hiljade ljudi iz policije, iz vojske, svi smo mi isto reagovali. Eto, na primjer, kada se vratite kući, eto, skinete, uzmete novu opremu. Da li imate u trenutku osjećaj u glavi da se možda ne bi vraćali zbog tog nekog ili straha ili nečega, ili ste uvek bili 100% sigurni? 100% siguran, da. Nije bilo razmišljenja. Uopšte. Niko nije mogao da spriječi u tom trenutku da... Ne, nije sad samo reč o meni. Ne, pričamo o vama, ali generalno znači, važi za sve. Generalno, za sve te ljude koji su izneli rat. Bilo je, kao što sam rekao, bilo je ljudi koji su napustili službu, dali otkaze i otišli. Nisu htjeli da ratuju. Iz razno raznih razloga. Ali ne, mi koji smo se opredelili, bili za to, nismo razmišljali uopšte. Da. Je li bilo i ta situacija da se neko, ono, kako kažu, pravio da je lud, da ovo, da ono, kako bi izbjegao? Pa ne, da se pravio lud, taj koji je odlučio da neće da ratuje, taj je morao da napusti službu. Potpuno dezertira. Pa da dezertira, napustio službu, nažalost,
mnogi od njih su vraćeni kasnije u službu jer su se tužili posle petooktobarskih promjena, tužili se sa državom, država ih vratila, eto kao oni su, njima obrazloženje, nisu htjeli da ratuju za Miloševića, nisu ni ratovali za Miloševića, nisu ratovali za svoju državu. Da. Da li ste vi negdje imali kontakt s Miloševićem? Ne, nikad. Ni u jednoj varijanti nikad, komunikacije? Nikad. Da. Znači, 99. je bilo bombardovanje, desilo što se desilo, mnogo civili izginulo, mnogo rekstih vozova i bolnica, sve je gađano, žrtava nevinih koliko god. Ne samo to, nego imamo zločine za koje niko ne odgovarao ni na Kosovu, ne, nego i kod nas, a eto, naši ljudi su nekako, reći ću, figurativno propatili u smislu, eto, vuku se i po Hagu i ovamo i onamo, bez odgovora. Pa naravno, istoriju piše pobednik. NATO je u ovom slučaju bio pobednik, jer nije ni logično da jedna mala država od 7 miliona stanovnika može da pobedi silu kakav je NATO. I na kraju krajeva, njihov jedini cilj je bilo otimanje teritorije, što i dan danas pokušavaju. Da definitivno oduzmu jedan deo Srbije i da naprave novu državu, što nije normalno. Kako vi to gledate? Zbog čega je to toliko bitno, taj prostor, taj deo Balkana, mi, Kosovo? Pa jednostavno oni hoće da pokažu mišiće, hoće da pokažu da su jači, da oni mogu da menjaju lepo. Pa nije Srbija jedina. Pa uzmite šta su radili u Vijetnamu, šta su radili u Libiji, šta su radili u Iraku, šta su radili svuda po svetu. Da. To su ljudi koji nemaju skrupula, kojima je osnovno zanimanje rat. Rat je veliki biznis, najveći biznis. U ratu se troše nenormalne količine municije, opreme, hrane, odeće, obuće, to je biznis. Fabrike rade, zaposleni na zapadu rade, primaju za to platu, od toga žive. Da. U ratu se troše resursi, obnavljaju resursi, to je strašan biznis. Da. Vi ste u jednoj od vaših izjava rekli da ste bili spremni, kako vi, tako i vaši saborci, da ostanete do posljednjeg tamo. Da. Da. Pa mislim, to je tako. Ako smo ušli u neku priču, ušli smo u rat, borimo se do kraja, pa šta bude. Kažem, taj Kumanovski sporazum je u principu spasao hiljade života i razaranje, još veće razaranje države. Da. Po čemu bi onako neka karakteristika kao za nas, za narod, za te vaše ljude, kako biste ih okarakterisali? Kao hrabar, lud narod ili kako bi mogli da... Ludo hrabar. Ludo hrabar. Ludo hrabar. Jer pazite, ja kad sam kasnije razgovarao sa oficirima iz NATO-a za vreme boravka na kopnenoj zoni bezbednosti i po inostranstvu, oni nisu mogli da veruju kako smo mi ratovali. Mi tada nismo imali ništa. Kakvi dronovi, mislim, to nije ni postojalo. Pa mi nismo imali pasivne uređaje, noćne uređaje, nismo imali ništa. Imali smo puške, 4 okvira, bombe, podcevne bacače granata i poneki dvogledi. To je čime smo mi ratovali na Kosovu. Da. Ovo danas nema veze sa onim ratom koji smo mi vodili. Da. Ali kako je to uopšte, šta je to u čoveku, šta ga to razlikuje od svih tih, eto, džabe, to nisu imali opremu, obučenost, podršku? Pa ne može to da se kaže, mislim, to je taj patriotizam, znači, volite svoju državu, branite svoju državu koju neko napada i hoće da vam uništi, koji hoće da vam pobije ljude, koji hoće da vam otme deo teritorije. To je bilo, valjda je genski to usađeno u nama, nije to prvi rat. Prošli smo toliko ratova i toliko teških trenutaka od Rimskog carstva, Osmanijskog carstva, prvi i drugi svjetski rat, balkanski ratovi, sve smo prošli, to je verovatno u genima negdje usađeno. Da. Negdje ste rekli da je to bila vaša obaveza, primala se plata za to. Ja negdje mislim da je pre to što je nešto usađeno u genima, ta neka, to što se voli otadžbina, taj neki patriotizam. Pa naravno, da je to mislim, niko nije otišao u rat zbog plate. Plata je samo nešto što je usputno uz to za neki posao koji vi obavljate, jer ste vi pripadnik ministarstva unutrašnjih poslova ili vojske, da. Srbije, vojske Jugoslavije, ali niko ne ratuje zbog plate. Da. Vama je faktički glava bila u torbi svakodnevno? Po svakodnevno. Ne vama, vašim ljudima? Svima koji su bili na Kosovu. No, nikad ne znate ko će da vas napadne, nikad ne znate gdje će bomba da padne. Da. Apsolutno. Da li ste ikad bili nakon rata dole? Nisam.
Ne možete. Nije moglo da se uđe. Da li neko možda bio od vaših ljudi koji vam je preneo kako to sad izgleda? Pa ili gledate, pa pratite? Pa znate šta, mnogi ljudi su poreklom sa Kosova. Njima su ostale porodice dole, rodbina, prijatelji. Oni ponekad odu, međutim sve manje zbog tih tajnih optužnica. Sve manje mogu da idu dole. Ali kažem, ti ljudi još što žive dole, vezani su, u srodstvu su sa nekim našim momcima. Tako da je to teška stvar, najteže tim ljudima koji su dole. Da, apsolutno. Ovaj, šta bih mogao, interesuje me, da li vam i dan danas i teško pada kada vidite šta nam indirektno rade i na koji način pokušavaju da nam otmu teritoriju, indirektnim ili direktnim pritiscima, i to je ono, jedna stvar što se te vas pitam, a druga je, ovaj, da li vam i dalje kada vidite tu vojsku, evo sada uvodi se verovatno obavezni vojni rok, da li vam smatrate da je to ispravno ili nije, da li vam budi taj osjećaj neke jeze, nekog patriotizma, nešto? Pa prvo, po meni obavezni vojni rok treba da se vrati. Jer svakodnevno napreduje tehnika. Malo pre sam pomenuo da to što smo mi ratovali pre 20 i nešto godina nema veze sa ovim današnjim ratom. Toliko su napredovala i ta sredstva od dronova, satelita, uređaja pasivnih, termovizijskih, da vi možete da vidite svakog čoveka kako se kreće po bojištu. Naravno, to i gledamo da, sada ovde. Teško da možete da se sakrijete. Sve manje se koristi pešadija. Pešadija se koristi samo u onom momentu kad se sprži neki deo zemlje da pešadija ostane tu da drži to. A onda čekate da vas neprijatelj napadne, koji isto ima takve uređaje. Tako da kažem, to je mnogo se razlikuje vrsta ratovanja tada i sada. Vojska mora da ti momci koji idu u vojsku moraju da prate ta dostignuća. Moraju da znaju da koriste nova sredstva, nove uređaje, novo naoružanje na kraju krajeva. Sada se pominje i gledamo neko naoružanje koje i ni ne znamo kako se koristi i kako se zove. Ali mora da se voli svoja država. Morate da ja sad gledam te oglase za prijem, ne znam, u vojsku i policiju, pa sad plata, volka. Onaj ko ide u vojsku samo zbog plate, taj je pogrešio. Znači, šta ako sutra počne raditi i on kaže, joj, neću, više prijem platu, idem. Znači, mora da bude, ali pazite, to obrazovanje mora da bude od osnovne škole, od porodice, od škole, pa i kasnije. Da mu bude usađeno da je to njegova država, da on za tu državu mora da se bori. Pa evo, ne znam, Rusi, Ukrajinci, Palestinci, Izraelci, pa i oni ratuju. I oni ratuju, ali svaki ima neki svoj cilj. Da. Dakle, mislite da je koren pre tih svih plata, čuda, to nešto iz kuće? Pa ne, naravno. Ako neko ide u specijalnu jedinicu zbog plate, pa taj je pogrešio. Da. Taj je odmah u startu pogrešio. Koliko ljudi generalno nisu svesni šta je uopšte rat? Pa ne, znate šta, ne mogu ja ni vama da objasnim. Taj ko nije iskusio rat i koji nije proveo u ratu, to je teško objasniti. Ne, znači, to ne može da se zamisli. To nije video igra. To nije film koji se gleda na televiziji. Ne može to da se objasni. Da. Da li ste vi iz kući imali taj neki nivo određen patriotizma? Da li ste odgajani tako na taj način? Pa jesam, na kraju krajeva, pa ja ne bih učestvovao u svemu tome da nisam imao taj nivo patriotizma koji i dan danas imam. Da li mislite da se kroz godine to smanjio, da nekako mlađe generacije ne osjećaju državu, himnu, zastavu, vojsku, kao što je se nekad osjećao? Pazite, mi smo živeli, mislim, moja generacija, vi ste mladi. Ja sam živeo, ne znam, za vreme Tita. Pa sam išao u vojsku. Pa sam živeo u SR Jugoslaviji, pa u Jugoslaviji, pa u Srbiji, više ne znam ni kako se zove, sad se zove, hvala Bogu, Srbija. Sve te instance smo prošli, pa smo živeli za vreme Tita, ne znam, mogli smo da putujemo kroz celu Jugoslaviju, da spavamo, ne znam, na baš čaršiji, da imamo prijatelje i muslimane i Hrvate i kolege i tako dalje.
Pa je onda došlo do tog zla koje je sve to poremetilo, zahvaljujući političarima. Pa nisu oficiri nigde u svetu počeli ratove, nego su počeli političari. Da. I političari su počeli i političari će da završe sve ratove. Svaki rat se završi za zelenim stolom, potpisom nekim. Da, da. Da li A mogu... nažalost izginulo toliko ljudi, napravljeno, bačeno to seme mržnje među svim tim ljudima. Ba to je strašno, ali na kraju krajeva, eto, čitav svet je u tom. Ali mislite da to seme mržnje onako iskonsko, onako, ili se to nekako nametnulo? Eto, da li ste imali vi kolege, ne znam, koji su muslimani, katolici, ne znam, kako bošnjaci? Da, pa i dan danas imam i kontakte sa ljudima koji žive u Hrvatskoj, koji su bili naše kolege, moje kolege. Imam kontakte i sa bošnjacima, sa muslimanima, koji su isto bili moje kolege, koji sada žive, ne znam, u Sarajevu, ovi žive u Zagrebu, ovi žive u Ljubljani. Znači, mi iz tog vremena se ne mrzimo, ali neki zli ljudi koji su bacili to seme razdora, a to je uglavnom Zapad, to je neko treći. Pa nisu rat počeli Srbi i muslimani koji su živjeli, samo ih je delila ograda, nego je došli su neki psi rata koji su ubili jednu srpsku, jednu muslimansku porodicu, okrivili jedne za druge. Tako počinju svuda rat. Mislite da tako počinju svuda? Zavadi onako... Iz interes, zavadi pa vladaj. To je stara... Pa pazite, nije to poslovica od pre 20 godina. To je poslovica od pre 1000 godina. Da, da. Dakle, dobar je odnos i nakon toliko godina imate dobar odnos i vi ka njima i oni ka vama, da, poštovanje, apsolutno. Čujemo se povremeno. A šta komentarište tako, eto, bio ne, rat? Ne, nikad ne pričamo... Ne, to sam teo da vas pitam, ne. Mi pričamo o sportu, pričamo, šalimo se naravno na račun sporta, kad ko pobedi, kad ko izgubi, o normalnim životnim stvarima pričamo. Znači, nema tema rata, ko je kriv, ko nije, pa nije himna, pazite, Bože pravde, verujem u Boga, ili ne verujem? Ma ne, mislim, to kod nas ne postoji, mi to možemo samo kroz šalu, da pričamo. Ali evo i dan danas, pozite, pun je Beograd, ljudi iz Hrvatske koji dolaze da se provedu ovdje, da. Idu Srbi na more u Hrvatsku. Znači, ali sa, ti momci koji su zadojeni, koji prave probleme, i na jednoj i na drugoj strani, pa oni ni R od rata nisu omirisali, ali su negde zadojeni u svesti, da li iz porodice, da li i tako dalje, da treba da mrze, da, ne znam, ustaše treba da mrze, četnici treba da mrze, ustaše. I ja se nadam da jednog dana to neće biti, ali... Da li je moguće da jednog dana to sve stane? Ja mislim da mi kao Srbi nismo odgojeni da mrzimo bilo koga. Pa naravno da nismo. A nama su najviše zla počinili. Upravo tako. Svi. Mi smo se uvijek branili, nikad nismo napadali nikad praktično. Nikad nismo napadali, tako je. Napadali. Ali ja ne znam, mislim, ne mogu da... Ja bih voleo da to sutra bude, ali nažalost morat će verovatno da prođe mnogo generacija da se izbriše taj jaz. Da. Još kratko ćemo novo, pa idemo na vašu sljedeću etapu životno prepuni se tih priča. Da li i kako vam djeluju ovi sad odnosi sa Kosovom, da li su nemiri, da li smo na sekundu od nekog, ne daj Bože, sukoba, nečega. Kako vam se čini ova sad situacija politička i generalno? Pa pazite, globalno? Ja ne vidim da mi možemo da uđemo ponovo u rat na Kosovo. Jednostavno zato što je dole NATO, najjača alijansa trenutno na svetu. Ako uđemo u rat, mi smo zaratili opet sa NATO. I šta to znači? Opet isto. Pa mislim, možda i gore. I gore, da. I gore. S obzirom na, što smo malo pre rekli, na napredak tehnologije, tehnike, opreme i tako dalje. To jedna država od mala državica kao što smo mi, niti može, niti sme sebi da dozvoli. Kako ćemo da uđemo u rat? Na to ušli smo jedan puta pa smo videli šta i kako je. Nažalost, to je sve geopolitika. Razmeštaj tih snaga. Možda jednog dana neće biti kao što je danas. Jednog dana verovatno neće biti NATO-a na Kosovu. Možda će biti neka druga sila. Nekad ste imali Varšavski pakt, imali ste NATO pakt, pa je to bila neka ravnoteža. Mm-hmm. Rasturanjem Sovjetskog saveza to se izgubilo. Sad pogledajte vi, Srbija je sa svih strana okružena zemljama koje su u NATO. Da. Nema,
Nemamo ni jednu zemlju koja nije u NATO u našem okruženju. Da. Čini mi se da je Rumunija sad ima veliku bazu, odavno, ako ni najveću možda trenutno bazu. Sad treba da poravim, koliko sam vidio u medijima, najveću bazu u Rumuniji. Ali nema veze, oni su u NATO. Tu su prisutni NATO vojnici. S kim da uđemo mi u rat? Jedine dve države iz okruženja koje su bile sad, s kojima nismo ratovali, to su bili Rumunija i Grčka. Obe su u NATO. Crna Gora je u NATO, Hrvatska je u NATO. Da, Grčka je odbila da nas bombarduje. Naravno, bilo je ljudi koji su odbili da bombarduje. Nije, ne samo Grčka, bilo je i drugih oficira koji su odbili, ali naravno, o tome stranci ne pišu, oni to čuvaju kao tajnu i da. Sklone sa strane. Da. Kažete mi, eto, dotakli smo se tog geopolitičkog, strateškog položaja velikih sila. Kako je bilo kada su Rusi ušli na aerodrom Slatina? Rusi su prvo to ušli na aerodrom, oni su prošli iz Bosne, prošli su preko teritorije Srbije, otišli su na Slatinu. Svi smo mislili da će da ostanu dole, oni iz nekog razloga nisu ostali. Kakav je to osjećaj? Kažu da, to što se piše i priča, da narod ih je pozdravio s oduševljenjem, očekivali su pomoć, očekivali podršku. Očekivali smo pomoć, međutim, Rusija je tad bila slaba. Bila je na kolenima tada Rusija. Ne znam ko je tada bio predsjednik, to se i mešalo, da li je bio Jelcin, da. Tako dalje. Oni su bili zapadni ljudi. Ali kažem, to je neka geopolitika do koje mi ne možemo da dokučimo. Niti je u našem domenu da to da pričamo o tome. Da. Ja sam negde slušao da ste vi rekli u jednom trenutku da je tada nama i država bila polu razbucana, ako tako možemo reći. Tražili ste, izvali ste legiju, odnosno leginu podršku, se tako tražili dok ste bili dole na Kosovu u vezi neke akcije, ali tako, ako se ne varam? Ne, to je bilo na jugu Srbije. Kad smo izašli sa Kosova, mi se nismo vratili kući, nego smo otišli odmah na jug Srbije, je napravljena ta kopnena zona bezbednosti. Mi smo tada bili u Bujanovcu i držali smo taj deo, međutim, tada je već formirana na uzoru na UČK, oslobodilačka kao oslobodilačka vojska Preševa, Bujanovca i Medveđe. Međutim, tu su učestvovali ljudi koji su sa Kosova bili i tako dalje. Tako da smo mi tada malo bili u problemu, jer tada je bilo posle 5. oktobra, kada faktički ništa nije funkcionisalo. Smenjeni su vojni politički vrhovi. Vojni policijski generali, ministri i tako dalje. I jedini čovjek koji je mogao da mi pomogne je bio legija koji je bio komandant jedinice specijalne operacije resora državne bezbednosti, i nas dvojica smo imali dobru komunikaciju i on je došao i zajedno smo to posle odbranili faktički tu kopnenu Bujanovac i okolinu, jer oni su krenuli iz pravca Trnovca preko administrativne linije. Naravno, posle je formirano i koordinaciono telo na čelu sa Nebojšom Čovićem. Napravljena je združena komanda vojske i policije, ali je u tom trenutku to bio jedan vakum. Dakle, vi ste ga pozvali i on je maltene bez pogovora na komandu. Nema šta, mislim, mi smo jedan drugome pomagali kad god je trebalo. Da. Tu ćemo pažnju posebno posvetiti, a sve to bilo nakon demonstracija, a kažite mi, piše se da ste imali naređenje, kada su bile demonstracije 5. oktobra 2000. godine, da razbijete masu, odnosno demonstracije. Da. Je li tako? Da. Šta se tada dešavalo? Pa mislim, kažem, u tom momentu kada su tada ti opozicioni lideri imali podršku nekih grupa polukriminalnih, kada su zauzeli stanicu policije, Stari Grad, pokupili oružje i tako dalje, došlo je do nekog vakuma i do raspada sistema komandovanja. Tadašnji ministar Vlajko Stojiljković je bio na čelu ministarstva. Pokušao je na svaki način da nam naredi da mi jednostavno moramo po svaku cenu da sprečimo dolazak demonstranata u Beograd i tako dalje. Šta je to značilo? To je značilo da pucamo na autobuse pune ljudi koji dolaze iz razno raznih pravaca. Mi smo bili svesni, mi smo ljudi koji su učestvovali u ratu, znamo šta je pucati zoljom u autobus pun ljudi. Onda smo se legija, ja i pokojni Boško Buha dogovorili da mi nećemo da dozvolimo da dođe do krvi između
da se Srbi pobiju sa Srbima. Jer je Zapad to hteo i očekivao da dođe do krvoprolića među nama. Naravno, mi smo na svaki način pokušali da uspostavimo komunikaciju sa tim komandantima odreda i svima ostalima i jednostavno svi smo bili saglasni da mi nećemo na svoj narod da pucamo. Jedino čega smo se plašili da ti ljudi koji su došli do tog nekog naoružanja ne počnu da pucaju na nas. E onda bismo mi morali da se branimo. Da. I onda bi sigurno jedna glava da je pala, tu bi bilo strašno krvoproliće, a onda bi Zapad od toga imao najveće koristi i Zapad bi bio radostan što su se mi pobili među sobom. To je to, zavadi pa vlade. Tako je. A otkud vi na čelu žandarmerije, kako ste postali prvi čovjek žandarmerije? Kako je to došlo do toga? Pa posle tih promjena shvatili smo da posebne jedinice policije kao ta velika i glomazna organizacija nema potrebe više da postoji. I odlučili smo da napravimo, naravno uz dogovor sa tada premijerom Zoranom Đinđićem, ministrom policije Duškom i sa generalom Sretenom Lukićem, došli smo na ideju da napravimo jednu profesionalnu jedinicu, kao što su svuda u svetu takve profesionalne jedinice, od istoka do zapada. Da bude manja jedinica, dobro opremljena, dobro obučena i došli smo na ideju da takvu jedinicu napravimo. Ime žandarmerija je došla iskreno na moj predlog. Duško Mihajlović, tada ministar, me pitao, generale, šta vi mislite, koje ćemo ime da damo? Ja sam onako iz topa rekao žandarmerija, jer smo imali žandarmeriju u prošlosti. Žandarmerija je bila jedina naoružana formacija u tadašnjoj policiji, koja se nije zvala policija, nego Ministarstvo unutrašnjih dela. Da, da. Još do vreme Turaka. Tako da smo, a i na istoku i na zapadu postoje takva imena. I u Francuskoj vam je žandarmerija, i u Turskoj je žandarmerija, i u Bugarskoj je žandarmerija, u Izraelu je žandarmerija. Znači, naravno u Italiji se zovu karabinjeri, u Španiji civilna garda. I ja sam otišao u sve te maltene jedinice i video sam otprilike, država me poslala i kako to funkcioniše. I napravili smo jedan plan i eto, stvorena je žandarmerija koja je tada brojala 2500 ljudi. U četiri odreda, teritorijalno raspoređena i do dan danas se pokazalo kao uspešna jedinica. Kao ispravna odluka. Da. Nakon 5. oktobra ide 7. oktobar i vi ćete nam najbolje reći kako ste upoznali gospodina Đinđića, pokojnog premijera. Pa to je bilo, znači, dva, tri dana nismo dolazili kući. Od demonstracija. Od demonstracija. Aha. Ja sam došao kući i Legija me zvao i kaže, kaže, Zoran Đinđić bi hteo da se upozna sa tobom. Ja kažem onako, ma dobro, mislim, sve to lepo, ja sam tek došao kući, mrtav sam, ne mogu da gledam više. Pa kaže, sad će, ja kažem, ako hoće, neka dođe do mene. I posle par minuta me zove Legije, kaže, dolazi Zoran Đinđić. Ja kažem, supruzi, doći će Zoran Đinđić, baš će Zoran Đinđić da dođe u toj varijanti. I naravno, on je posle par minuta došao tu, došao je Čeda Jovanović sa njim, bio je Dragoljub Marković, i tu smo se upoznali, počeli da pričamo. Mada smo mi pre toga, svi koji smo radili u tom do tada sistemu, spakovali svoje stvari. I samo smo čekali da nam neko kaže da ne znam, da smo smenjeni i da idemo kući. Međutim, Zoran Đinđić je došao i počeli smo da pričamo o ovome, onome, i on je rekao da ja treba da ostanem, da je on razgovarao sa Karlom Del Ponte, da nema nikakvih optužnica protiv mene i tako dalje. I ja sam već bio doneo odluku tada da napustim službu. Dosta mi je bilo i ratova i problema i demonstracija i svega. I ja sam mu rekao, ja sam doneo odluku. Međutim, on je bio uporan i kada je video da ja ne odustajem, on je rekao, zadnja rečenica je bila, dobro, ja sam došao sad da vidim tvoju porodicu, upoznao moju ženu i ćerku, ženu i ćerku, i kaže, ti da dođeš sutra da upoznaš moju porodicu. I ja naravno sutra dan odem u njegov stan
na trgu. Trgu gore i upoznam Ružicu, Jovanu, Luku i on kaže, evo vidi, zbog te dece treba da, da mi pomogneš da, da ostanemo zajedno kao tim. I eto, ja sam tako ubedi vas više da... nisam imao argumente da kažem da neću. Da, tu se pisalo da ste uz francuski konjak seli, dogovarali se uz ubeđenje Zorana Đinđića, pokojnog premijera. Eto, znači imao je tu neku vrstu harizme da ubedi čoveka. Kakav je bio uopšte ovako? Kako, kako ste ga doživljavali? Pa pazite, ja nisam njega nešto, nikoga nisam poznavao od tih tada opozicionih lidera. Ja sam ga tek kasnije upoznao kad je bio ministar i kad vas ministar zove, vi morate da, kad je bio premijer, kad vas premijer zove, vi morate da dođete na sastanak. I on je bio, po meni, čovjek koji je bio operativan. To što se dogovorimo i ako nekome veruje, to kreće u realizaciju odmah. Mi o formiranju žandarmerije sa njim smo vrlo kratko pričali. On je bio svestan jer smo mu dali argumente zbog čega to treba tako da. I on je odmah krenuo u formiranje tog. Dao saglasnost, ne znam, trebala je vlada Srbije da donese odluku da se ova jedna jedinica ukida, da se formira druga i tako dalje. Ali to je krenulo munjevito u realizaciju. Sreća naša je što smo imali sve te ljude koji su prošli sve te ratove, obučene ljude, spremne ljude i tako dalje. I samo su prešli da rade profesionalno taj svoj posao. Taj svoj posao. Da, kakav je kadar bio? Eto, negdje ste govorili. Kakav je kadar bio tih naših sposobnih ljudi? Pa mislim da takav kadar država nikad neće imati. A tako? Nikad neće imati, jer to su ljudi koji su prošli sito i rešito. Od krize ratova u Bosni, Hrvatskoj, Kosovu, jugu Srbije i tako dalje. To je sve ukupno 15 godina ratova. Nemira, čoveč. Nemira. Pa mnoge države su slale svoje, znači nikad neću zaboraviti Austrijance. Ja sam bio u posjeti kod njih gore, njihovoj toj specijalnoj jedinici. Znači, tereni za obuku, saune, bazeni, restorani, hrana, tu gdje su se obučavali. I naravno oni su htjeli da dođu u uzvratnu posjetu nama. I došli su i naravno htjeli su da idu na jug Srbije. To je bio faktički rat nama. Na jugu Srbije je poginulo 36 policajaca. Rat. I htjeli su da vide prve položaje. Naravno mi to nismo mogli da uradimo bez saglasnosti njihove ambasade. Oni su dobili tu saglasnost, mi smo ih opremili, ne znam, šlemovi, panciri. Naravno, proverili smo trasu 200 puta, ne možete dozvolite da vam poginu. Došao je njihov komandant i pomoćnici. Oni kada su vidjeli gdje mi spavamo, u zemunicama, u rovovima, znači oni to ni na filmu nisu vidjeli, samo su na filmu možda negdje vidjeli. I sjećam se dobro tada kad smo se vratili do Bujanovca, njihov komandant je pozvao te njegove pomoćnike koji su došli sa njim, postroji ih je i rekao, gospodo, od sutra ko vam se od pripadnika požali da mu je teško, odmah ga dovedite kod mene da dobije raskid radnog odnosa. Vidite gdje ljudi žive i kako radi. Naravno, oni nisu učestvovali u ratu. Zato smo mi bili cenjeni svuda u svijetu. Nema ko nije dolazio kod nas. Od Amerikanaca, od Nemaca, od... Ne postoji jedinica iz Evrope koja nije dolazila kod nas da vidi naše ljude. To je to ono što upravo je, mislim da ima srpski narod. Tako je. Taj nešto za preživljavanje. A na kraju krajeva imali smo to iskustvo koje u tom momentu niko u Evropi nije imao. Sada je već druga stvar. Da. Spomenuli smo Đinđića, kako mislite, ići ćemo i na Sablju? A u stvari, mogu bi prvo da spitam, Legiju ste poznali direktno i dobro ste sarađivali. Kako ne, ratovali smo zajedno na Kosovu. Mnogo puta i odlično sam ga poznavao i on mene i ja njega. Kakav je bio kao vojnik? Hrabar, jedinica, vrhunski opremljena, vrhunski obučena, sve najbolje iz tog perioda. Jel tada JSO bio ona ultra najbolji odred u tom trenutku? Najbolja kada... jedinica u tom trenutku, najbolje opremljena. A tako? Najbolje opremljena. U Kuli su imali bazu? Da, oni su imali bazu u Kuli. Da. Ali kažem, njih je bilo 300, a nas je bilo 7,5 hiljada. Da. U to vrijeme siromašna država, sankcije, kako da obezbedite opremu za 7,5 hiljada ljudi. Da. On je tad bio komandant jedinice specijalne operacije. On je bio tada jedinice specijalne operacije, da. I vršio sve obuke i postrojavanje sve. Da. Kažu da je bio i prespreman, i preozbiljan, i maksimalno obučen, i strog, ali kao da je bio pošten, korektan. Vrhunska jedinica, nema jedna reč loša da se kaže. Da.
Kako smo došli do toga da, na primjer, eto, atentat na premijera, Đinđić u tom trenutku, šta mislite, šta se tu moglo desiti? Pa, znate šta, ja ne bih da nagađam. Nisam čovjek koji je sklon teorijama zavere. Državni organi su rekli svoje. Da. Ja kao čovjek iz službe, ja moram da verujem državnim organima. Ovo što vam rekao za Legiju malo pre. Sve najbolje mislim o njemu i družili smo se i privatno. I ovako, kako je čovjek bio ovako? Ajde, na stranu to kao vojnik, nego ovako znači, kao čovjek. Čovjek ekstra. Međutim, otišao je na neku drugu stranu posle toga. Ja o tome ne bih hteo da ni da govorim, ni da pričam. Sve je to u nekoj magli. To ne zna, to zna možda oni i par još ljudi koji... Naravno, državni organi su doneli presudu, doneli su odluku na osnovu dokaza. Ja moram da verujem državnim organima da je to tako bilo. I to je meni bilo onako malo poražavajuće. Žao mi je bilo što se sve to tako desilo. Da. Verujem da vas ta vest nekako niste očekivali prosto od takvog čoveka da će ispasti, to jest da se ispostavilo da je nešto drugo. Pa naravno, mislim, pazite, i smrt premijera, ubistvo premijera je teška stvar za svaku državu. Pamtite li trenutak gde ste bili kada je bilo ubistvo? Bio sam u kancelariji i tada me zvao tada načelnik resora, general Sreten Lukić, da mi kaže da je izvršen atentat na premijera i da hitno dođem na sastanak, jer je odmah sazvan sastanak gdje smo naravno napravili plan o tome kako ćemo dalje i šta ćemo dalje. Da li vi kao operativac i čovjek koji je prošao to mislite da je negde malo krivi premijer, jer to njegovo obezbeđenje kažu da nije bilo baš na nivou na kome je trebalo da bude? Pa mislim naravno da kažemo da je kriv, ali on je bio čovjek koji je hteo da bude po njegovom. Ja tvrdim da je bilo obezbeđenje žandarmerije ili profesionalaca koji, znači, uprave za obezbeđenje ličnosti, da do toga ne bi tako lako došlo. Međutim, on je imao te svoje ljude kojima je hteo na neki način da se zahvali, u koje je verovalo, koji su bili uz njega sve te godine opozicionog delovanja. Mi smo mu tada rekli, ne mogu oni da imaju kontakt, nisu oni deo naš, nisu deo policije. Nema tu poverenja između nas i njih. Da li je tu bio da upravo taj razlog? Pa jeste, to je bio po meni najveći razlog. Svaka čast tim momcima, ali oni nisu bili obučeni za taj deo posla koji su trebali da rade. Obezbeđenje ličnosti je vrlo težak posao i zahteva ozbiljnu obuku i ozbiljno razmišljanje i ozbiljnu komunikaciju sa ostalim delovima policije. Znači sa saobraćajnom policijom, sa upravom kriminalističke policije, da dobio informacije. Međutim, tu je bio jaz između tih ljudi i policije i, nažalost, desilo se to. Da, premijer je tada državna bezbednost, DB, bivši, on je odbio da ga čuvaju, ali tako, pripadnici državne bezbednosti, ili ne? Koga su odbili da... Premijer, pokojni, je odbio da ga čuva uprava državne bezbednosti, ali tako? On je odbio da ga bilo ko od aktivnog sastava policije čuva. To je bila, po meni, greška. Kardinalna greška. Negde se pričalo da je on nemački obaveštajac, jer je radio kao profesor u Nemačkoj, pa negde da je naklonjen bio zapadu, pa da je svašta se tu nešto... Sve se priča. Da. Ja samo želim da raspolažem činjenica. Da. Kažite mi, nakon toga ide Sablja, je li tako? Da. Žandarmerija je iznala nekako najveće pritiske ove same Sablje. Pa jeste. Operativno najveću ulogu u tome su imali uprava kriminalističke policije i uprava za borbu protiv organizovanog kriminala zajedno sa BIO. Jer oni su bili zaduženi za taj deo. Ja nisam imao pojma ko su bili kriminalci u to doba, jer mi su se bavili teroristima, borbom protiv terorizma. Međutim, žandarmerija je bila jedinica koja je bila opremljena i obučena da mogu da se bore protiv naoružanih kriminalaca, terorista i tako dalje. Jer svi u to vreme, Šiptar, Kum, kako su već imali nadimke, su bili ozbiljni kriminalci sa ozbiljnim parama, sa ozbiljnim ubicama u svojim redovima. Ljudi koji nisu bili obučeni da upadaju, ne znam, u stanove, da provaljuju vrata, da ulaze... Nisu mogli to da rade. Nije upravo... Tako da smo mi bili u principu asistenti, asistirali smo samo upravi
UKP kriminalističke policije. Da. Tako je, upravo i kriminalističke policije. Da. Da li je žandarmerija imala uticaj kada je u Meljaku bilo ovaj hapšenje i ne, otpor? Ne, to je radio SAJ. SAJ. Mm-hmm. Kako moglo da se desi da tako eto promaše kuću, da bude lažna dojava ili kako se to priča već? Pa, svašta može da se desi. Opet kažem, ne volim da pričam o stvarima u kojima nisam učestvovao i da komentarišem nešto to, zašto sam samo nešto čuo. Da. Nakon toga, hapšenje Legije, je li tako? Ili ide, prvo ide vaš odlazak, je li tako, 2005. godine? Ne, Legija se predao, dok sam ja još bio komandant. Ja sam bio komandant i Legija se predao, ja sam ga doveo tada kod... Kako to izgledalo? Izašao je iz svoje kuće gde se smatraju krio? Da, prišao je policajcima koji su obezbeđivali tu kuću i rekao da hoće da se preda. Oni su naravno mene zvali, komandant Beogradskog odreda da je mene zvao. Meni je bilo jasno da su mnogi u tom momentu želeli Legijinu smrt. Mm-hmm. I sa pozicije i opozicije. Mm-hmm. Jer Legija, evo, ubijen je čovjek koji je odgovoran za smrt premijera, najveći zločinac i tako dalje. Nama je bio cilj da ga samo slonimo sa ulice, da ga privedemo pravdi. A posle on neka dokazuje da li jeste ili nije, što je na kraju krajeva. Da. Svi smo svesni šta se pokazalo, kazao i šta se dokazalo. Naravno, on se predao, ja sam došao. Ministar je naredio da ga odvedemo kod njega u kancelariju. Mi smo ga odvezli i posle toga sam ja otišao kući. On je sproveden državnim organima. Da. Dakle, on je izašao iz svoje kuće. Javio se odredu koji je bio tu u kolima, tako? Dežurnom odredu koji je patrola bila tu. Oni su zvali Beogradski odred ili vas, kako ste rekli? Ne, on je htio da se čuje sa mnom. Legi je htio da se čuje sa mnom. Da. I ja sam naravno prepoznao glas. Bilo mi jasno da je o Legi, da je to on. Jer jednostavno, tada je bilo razno raznih dezinformacija, gde je, šta je, da li je pobegao ovamo, da li je pobegao onamo. Niko nije u principu tada znao gde je, ali eto. Kako vas ta vez? Gde ste bili u tom trenutku kada je ovo bilo? Bio sam u Karađorđev. I onda, trk nazad. I eto, to je splet okolnosti. Dobro, da, tako se dogodilo. E sada, neki krive to što je odmah odveden tamo, a nije se ušlo u kuću. Pa ne, po zakonu mi nismo smeli da ga odvedemo u policiju. Niko nije smeo sa njim da razgovara do institucije koga traži. To je sud. Mi smo morali da ga odvedemo kod istražnog sudije. Međutim, naređenje ministra je bilo da ga dovedemo tamo. Usmeno naređenje. Usmeno naređenje. Zato vas negdje teretili da niste poslušali. Da, ali ja sam napisao službenu belešku o tome, to sam i rekao ministru i to je bio naš prvi sukob u tom momentu oko načina kako je to trebalo uraditi. Kako to izgledalo? Znači, ministar vas je pozvao? Pozvao i rekao da ga ja dovedem u zgradu u Kneza Miloša 101. Uh-huh. Tu je bilo naše sedište. Ja sam rekao da treba da ga vodim drugim državnim organima koji ga traže. On je rekao, ne, ja sam ti naredio da ga dovedeš ovde, ja sam to ispoštovao, napisao službenu belešku o tome i eto, to je otprilike početak nekog našeg sukoba. Da, mini sukoba. Nakon toga idu kadrovske promjene u žandarmeriji, mislim tako. Tako je, pa ne samo u žandarmeriji. Tada je smenjeno 700 starešina u celom ministarstvu unutrašnjih poslova. Mislim, to time se on hvalio, ali to nije za hvalu. Možete vi smenite 700 ljudi i da očekujete da služba da nastavi da radi isto. To što je smenio komandanta žandarmerije, pa evo sad se promenilo već 7 njih, 8 komandanta žandarmerije posle mene. Pa to je sa jedne strane normalno. Neko ide u penziju, neko se povredi, neko, nemam pojma, iz bilo kog razloga ode. Ali te česte promene u službama... Da li mislite da je to ono namera da se razbuca potpuno i državna bezbednost i žandarmerija i sav vrh tih upravo strehli najobučenijih ljudi? Pa dobro, jasno je to da je Zapad imao to neke svoje pipke i pokušavao da rasturi što više naše službe bezbednostne. I u jednom delu su i uspeli, da se ne lažemo. Tom čestom promenom kadrova, rukovodećih ljudi. Pa ne znam samo koliko se ministara promenilo do sada od 2000. Pa koliko se šefova državne bezbednosti promenilo, BIA promenilo, vojske i tako dalje. Te česte promene. Ja se sećam recimo kada sam upoznao komandanta rumunske žandarmerije. On je bio komandant i za vreme Čaušeskua. I kada su likvidirali, ubili Čaušeskua i Jelenu,
On je dalje ostao komandant žandarmerije. Da. Jer je profesionalno radio svoj posao. Ali nažalost kod nas to se nije poštovalo. Da, u tom trenutku se to nije poštovalo. Nakon toga odlazite zvanično, je li tako? Odlazim, napuštam službu 2 godine pred penziju, sporazumni raskid, odnosno ja sam tražio da napustim službu. Zbog čega je došlo do toga? Pa nisam mogao više da izdržim, da sarađujem sa ljudima koji su me proglazili za vođu terorističke organizacije koja hoće da ubije Koštunicu, da izvrši državni udar. Šta je bilo, tajde pojasnite mi samo to. Znači, oni su vama tražili da napišete izveštaj, tačnije ko? Ko vam je tražio da napišete izveštaj? Ministar Jočić. Tražio da napišem izveštaj da li sam vođa terorističke organizacije koja hoće. Ali vođa terorističke organizacije u kojoj su bili general Bora Banjac, Mile Novaković, general Milan Obradović, pokojni Vladan Batić, Čeda, Nebojša Čović, znači to je bila kao organizacija koja hoće da izvrši državni udar. Mislim, kreteni, u najmanjem, da. Najblaže rečeno. Katastrofa. Kako vas je to uopšte ta informacija, to neko koji je bio, mislim, glavu svoju stavio u torbu, branio naš narod, eto bio na tim demonstracijama, bio u žandarmeriji, kako vas ta vest Šta ćete? Nažalost, to je tako moglo kod nas. Morali su da vas provuku kroz neko blato da bi, eto, to nešto uradili. Ali, ne, mislim, nažalost, tako je bilo. I rešili ste, podvukli ste liniju, dosta. Podvukli liniju, dao sam otkaz, otišao svojim putem, jedno vreme proveo po inostranstvu. Šta ste radili? Vratio se. Pa radio sam, uglavnom obezbeđenja po svetu. Eto, i posle toga sam se vratio i nastavio da radim ovde, otvorio firmu za obezbeđenje i hvala Bogu, evo, do dan danas. Ide svojim tokom. Da. Kratko ste bili kod Miše Omege, ali tako? Pa ne, Miše je bio moj prijatelj. Mislim, da se razumemo. Mi smo bili prijatelji u tom trenutku. On je radio svoj posao, ja sam radio svoj posao. Nikakve mi druge poslovne stvari nismo imali. Kao što sam bio prijatelj sa desetinama ljudi iz tog perioda. Ali eto, kažemo, eto, posle tog putešestvija po svetu vratio sam se i sad živim ovdje. To kada spominjete putešestvije, priča se i piše, vi ćete reći to bolje, da ste obučavali mnogo obezbeđenja, odnosno radili sa tim obezbeđenjem vrhovnih lidera iz sveta. Jedan od njih je Al Gaddafi, odnosno spominje se. Pa ne, znači ja moram tu da samo kažem da ja nisam obučavao ni telohranitelje, niti obezbeđenje Gaddafija. A Gaddafi je tada hteo da napravi pandam vojsci i da napravi nešto slično žandarmeriji našoj. I on je poslao svog jednog generala preko sina njegovog koji je tada živeo u Beču i da stupi u kontakt sa mnom i da vidimo jel možemo to da napravimo. Ja sam u principu bio saglasan da to krenemo. Naravno, čak sam i pripremio ekipu instruktora koja će to da radi. Međutim, u tom momentu su već krenule te promjene dole. Ušli su naravno Amerikanci, ko bi drugi, i napravili su taj sukob između svojih ljudi i maltene. Tako, između ljudi koji su živjeli dole, da li su bili šiti, suniti, ovi, oni. Napravili su taj sukob i taj sukob je već počeo. Jasno je bilo da od toga nema ništa. Vojska, naravno, pošto je bila jedina oružana sila, ona je bila plaćena, potplaćena i ti neki rukovodici su izvršili državni udar, na kraju krajeva i ubili su Gaddafija, uništili su jednu državu koja je bila primer. Prelepa, prebogata, primer svega. Da. Primer svega. Ljudi koji su živjeli po inostranstvu, koji su studirali po inostranstvu, dobijali su plate za to, imali su posao posle u Libiji. Naravno, sve što je dobro. Besplatno školstvo, zdravstvo, studiranja, stanovi. Pokušali da unište i evo, koliko država su uništili. Pa zašto su bili Gaddafija? Zbog oružja za masovno uništenje. Pa toliko smo filmova gledali da je dokazano da nije bilo nikakvog oružja. Naravno, sila su, sila Boga ne moli. I eto. Da. Da li ste ga poznavali negde lično? Onako, da li ste imali kontakt? Da. Ne, nikad nisam njega. Ja kažem, bio sam u kontaktu sa tim njegovim generalom. I trebali smo da krenemo. Ja sam otputovao tamo. Međutim, videli smo svi da od toga nema ništa, da smo zakasnili. Jer, pazite, formirati jednu jedinicu nije stvar preko noći. Da. Faktički, maltene pred, da kažemo, njegovu likvidaciju. Pa pred likvidaciju je to bilo. Pred samo likvidaciju.
Da. Neka dva, tri pitanja sam spremio otprilike za kraj ovog našeg razgovora. Jedno od tih pitanja je svakako da li biste isto sve uradili nakon svih ovih godina i ovih sve dok ste i nemire demonstracije i opet utiska Zapada Amerike. Da li biste isto... Isto bih postupio u svim situacijama kao i do sada. Isto bih postupio i u ratu, isto bih postupio i u miru, isto bih postupio i za, da je 5. oktobar ponovo, nikad ne bih pucao na svoj narod, niti bih to dozvolio bilo kome, a da imam tu mogućnost. Da. Još dva pitanja. Da li postoji nešto zbog čega se možda kajete? Što vam nekako ne da mira? Pa ne. Ne postoji ništa. Radili ste časno, pošteno? Časno, pošteno. Pošteno sam otišao u penziju. I dan danas, gde god dođem po čitavoj Srbiji, srećem se sa prijateljima, sa kolegama, pozdravimo se, popijemo piće, popričamo. Ni sa kim se nisam zamerio za vreme službe, tako da zadovoljan sam. I gospodine generale, za kraj, kažite šta radi general u penziji sada? Koje su zanimacije? Da li može biti čovjek u penziji nakon još toliko... Još uvek sam u ovoj firmi za obezbeđenje koje je... radim to me malo ispunjava, ne moram da sedim kod kuće ili da, ne znam, igram šah na kališu i da hranim golubove. Još uvek sam aktivan. Moj život je bio buran, sem ovih ratova što smo pričali. Ja sam čovek koji je voleo ekstremne sportove. Skijanje, padobranstvo, ronilaštvo, vožnje motorima, krosevima, relije, vozili. Znači, svašta sam radio u životu. I dan da, sad sam naravno ostario, ne mogu sve to radim, ali ostala mi je lov kao pasija koja... Lov ostaje kao aktivan sport. Ali onaj sad lov, ono, laganica, ne više. Ona vrsta lovova, ne znam, 3 dana u šumu pa se ne vratim. Svako vreme nosi svoje breme, ipak godine su stigle, pa da, bio bi sportista da može u 67 godina, ne može. Da. Gospodine generale, hvala što ste bili moj gost za Informer podcast. Bilo mi zadovoljstvo. Hvala vam najljepše. Sve najbolje. Poštovani gledoci, hvala vam na vašoj pažnji. Vidimo se uskoro sa novim ekskluzivnim pričama i gostima.